Dragi slušatelji, dobar dan i dobrodošli u 12. epizodu podcasta Sefa Talks. Za sami početak želim da se zahvalim mojoj organizaciji Sefa i Srđanu Ercegu i studiju Infinity Lighthouse, u čijem se studiju danas nalazimo. Tako je, naš današnji gost je čovjek koji je uspio da ostvari ono o čemu svi teže, to je da živi i radi ono što voli. Osnivač je najvećeg medija na Balkanu što se tiče satova, Strahinja Đorić, poznati kao Strahinja Sat na ruci. Strahinja, dobar dan i dobrodošao. Bolje vas našao, hvala na pozivu. Znaš šta sam teo prvo da te pitam, prije nego što krenemo tako sa emisijom, pošto ja mnogo volim istoriju i najviše istoriju srpskog naroda i tako te neke stvari, ja verujem u Srbina je stari narod. Kada, na Balkanu, da. Ja sam čuo negde, sam naletao na izjavu, nisam siguran da li je tvoja, ali da je prvi sat koji je izmislio Srbi. Da li je to tačno? Baš neugodno za početak. Znaš, ovu temu koju sada ti mene postavljaš pitanje sam čuvao da snimim jedno 3-4 godine, ali ne mogu da pronađem adekvatne informacije, ali po nezvaničnim informacijama koje kruže svetom satova, ne Srbijom, nego svetom satova, Srbin je napravio prvi sat. Radi se o čoveku igumanu Lazaru, monahu, koji je nakon kosovskog boja prebegao iz, verovali ne, Srbije i otišao u Moskvu. I tamo je bio iguman u pravoslavnoj crkvi dugo i on je napravio prvi sat na koji je moglo da se gleda vreme, mehanički sat. Mm-hmm. Naravno, da, pre toga je bilo u Egiptu, u Staroj Grčkoj, da li Mesopotamiji, oni sat jesu korišćeni, su peščani i sunčani satovi, mm-hmm. ali prvi mehanički sat je napravio Srbin, verovao ti ili ne. Ne, ja verujem. Jeste, i što najgore, ima par slika na internetu, mogu da se pronaći u fotografiji kako je taj sat izgledao na nekoj crkvi, je stajao na zidu, ali nema fizičkih tragova danas, a nema ni pisanih tragova. Da mogu da napravim jedan video, jer ipak je to ozbiljna tema i ne mogu tek tako da kažem Srbin je napravio prvi sat, ja znaš šta bi usledilo posle toga. Dobro, da, naravno. Eto, kad smo krenuli tako neko istoriji satova, pamtiš ti možda tvoj prvi sat, ono kao ozbiljni, ne da je to ona neka igračkica ono iz Okibokija, kao znaš, nego baš ono... E, to mi je najteže pitanje. Kad god idem da gostujem ili me pitaju koji mi je prvi sat, ja ne mogu tačno se vratim negde u vreme kada i šta je to bilo, ali sećam se da to će opet ljudi da se smeju, jer jednom sam to isto već rekao. Otac je moj radio u državnoj službi i oni su dobijali svi satove koji su imali magnete u sebi i koji su mogli da očitavaju vrata i na osnovu toga su mogli da ulaze na ta ista vrata. Jebiga, ipak je to državna služba. I taj sat sam ja nasledio, u osnovnoj školi sam ga nosio. I naravno razbio sam ga jer sam bio mnogo nemiran i hiperaktivan u osnovnoj školi. Razbio sam ga, ne znam koji je to brend. A prije brend kojeg se sećam jeste Casio i to on je njihov digitronac. Mm-hmm. On je za sat za varanje, za računanje, jer je moglo da se računa na njega. Mm-hmm. Eto, to su neke moje prve uspomene, znači, bajde kažem, u osnovnoj školi. Vrlo, vrlo rano. Nekad se varalo na to, sad je Apple Watch tu. Da? Sad je, ništa se nije promenilo, znaš, za varanje koristiš sat, telefon više niko ne vadi i da prepisuje. Tako je. Evo, rekao si nam nešto malo da kažem o tim tvojim ranim odrastanju i slično. Odakle dolaziš? Si iz Beograda ili... Tehnički ja sam iz Beograda, ali Beograđani će da kažu da nisam iz Beograda, ja sam iz Sremčice. To ti je jedno naselje nadomak Beograda, 20 km, tu sam odrastao, školovao sa osnovnu školu, ali već čim sam završio osnovnu školu, izašao sam iz te Sremčice, znači upisao sam vazduhoplovnu akademiju na Dorćolu, to je srednja škola. Krenuo sam da igram fudbal opet van Sremčice, tako da sve me je vuklo nešto ka tom Beogradu, ka gradu, ka dešavanjima u gradu, jer ipak Sremčica je jedno malo mesto gde se skoro ništa ne dešava. I da, mislim, od samog početka volio sam mnogo da učim. Mm-hmm. Bio sam neverovatan štreber u osnovnoj školi, srednju, bio sam vukovac i đak generacije i to mi je bilo ono, želeo sam da budem bolji od drugih po svaku cenu. I to je počelo da se odražava preko učenja, ali onda kad sam shvatio kasnije da postoje drugi kanali, da to nije učenje samo, pričam o periodu kad sam već upisao fakultet, krenulo se neke druge stvari kao što je sport, kao što su neka takmičenja i evo na kraju nešto na ovaj način da se odražava kroz YouTube. A kada se stvorila ta ljubav za satove i kad si generalno odlučio da ćeš da uplivaš u neke ove vode? Pa, ozbiljnija ljubav prema satovima rodila se na fakultetu. Jer tada sam već negde tražio sebe, završio sam saobraćajni fakultet na odseku za logistiku. To nije bilo nešto što čime bih ja mogao da se bavim ceo život. I uporedo sa fakultetu sam tražio neki hobi. Znaš, ja sam ipak trenirao, igrao sam fudbal, išao u teretanu, to je bila neka zanimacija, ali mi je bilo potrebno nešto da vidim šta je to što može da me ispunjava da nije sport i nije učenje. I pronašao sam satove kao neku interesantnu oblast, krenuo sam da je istražujem
preko interneta, jel te, jer literatura, kao što ću saznati s godinama, kako sam krenuo da izučavam, literatura na našem jeziku je katastrofalna, im postoji jedna knjiga na srpskom jeziku o satovima i to je to, i ta knjiga je iz 97. godine. I onda sam uzao internet, krenuo da listam šta se to dešava na internetu, video na YouTube-u kako to rade stranci i da postoje njihovi kanali već 10-15 godina, što portali, što sajtovi, što Instagram profili, YouTube kanali, i rekao, zašto ovo ne bi postojalo kod nas? Uđem da pretražim, mrtvo more. I tako je krenulo, kao, zašto ne bi možda ja napravio nešto svoje, što će se zvati, kako će se zvati, da. I to je to. Da li je to nastao kao hobi ili si ti od samog starta kao imao neki plan da to pretvoriš u neki ozbiljniji koncept kroz neko vrijeme? To je nastalo kao hobi. Definitivno kao hobi, jer je ideja za sat na ruci nastala tokom četvrte godine studiranja na saobraćajnom fakultetu. Završio sam faks, bio sam srećan što sam ga završio u roku, jer sam bio jedan od loših studenta, jer nije bilo bitno ocena, nego samo da ga završim što pre. I rekao, sad ću ja se zaposlim odmah, da pokažem svima da ja to mogu. I zaposlim se posle bukvalno 15 dana nakon što sam završio fakultet, u osiguranju Triglavu, negde u okviru moje struke. I počnem da snimam sat na ruci uporedo dok sam radio u tom Triglavu. I vidim polako da me ne interesuje naravno ni to osiguranje, ni to što se tamo dešava. I počnem polako da otvaram kanal Sat na ruci, da uložim vreme u njega. Zadesi se korona tokom 2020. godine i to sve krene jednim uzbrdo neverovatnom brzinom da se sve dešava. I tad sam shvatio da ovaj hobi može da bude interesantniji nego što sam ja to zamislio. I onda je krenulo da se rađe ideja šta snimati, koga intervjuisati i iz godine u godinu, jer sada je već prošlo 3 godine i 3-4 meseca, Sat na ruci je sada već ozbiljna firma. A do pre, slagaću te, ajde, 6-7 meseci, to je dalje bio hobi. To, i onda kako je, znači, tvori svoj YouTube kanal, ti neki prvi pregled i to, kad si prelomio da ćeš više da se posvetiš tome, a manje ti neko, kažem, posao u korporaciji, znaš? To je bio avgust mesec 2020. Znači, nekih 7 meseci nakon što sam otvorio kanal i što sam krenuo sve da radim, upoznao sam Srđana Stevića, on je inače jedan od najvećih kolekcionara satova na našim prostorima, uglavnom starih satova, koji inače ima i muzej satova Kraljevine Jugoslavije na Slaviji. I upoznao sam njega i njemu je bio potreba neko ko će mu biti desna ruka na samom početku pri otvaranju tog muzeja i kako mi on to ponudio ili kako smo razgovarali, to je bio avgust mesec, ja sam otišao u firmu sutradan u Triglavu, rekao je, ljudi, ja dajem otkaz, stvorila mi se prilika da malo bolje i ozbiljnije snimam o satovima i pričam o satovima, gde su mi svi rekli, pa ti nisi dečko normalan, kakav YouTube, kakva snimanja, kakvi satovi, još, da, znači, do tog trenutka niko nije pričao o satovima javno na našoj sceni. Ni ljudi ne interesuju ko nosi kakav sat. Kakav sat nosi ovaj pevač, onaj političar, ovaj glumac. Ja sam rekao, ja ću to da radim, meni to nije problem i to mi ide. I oni su rekli, idi svojim putem. I ja sam dao otkaz, krenuo da radim tu u muzeju i to je već krenulo polako da idu u nekom smeru da postaje ozbiljnije. Uh-huh. A kojim je rasporedom to išlo? Da li si prvo počeo sa YouTube-om, pa Instagramom, pa TikTok-om, kako je to išlo? Počeo prvo YouTube. Nakon 4 meseca sam tek otvorio Instagram. Znači, ja sam Instagram otvorio mnogo kasno relativno u odnosu na YouTube, jer mi je primaran sadržaj bio formiranje klipova i pričanje u kameru. Jer ja sam, od uvek sam volio da budem neki voditelj, da držim ljudima pažnju, da nešto pričam, da pametujem, i YouTube mi je bio zakon. Onda kad su mi rekli, otvori Instagram čisto da pratiš formu sadržaja koju plasiraš tamo, možda reklamiraš ovdje u pisanoj formi, rekao, što da ne. Tako je nastao Instagram i onda je bilo zatišje od 2 godine i nije bilo ničega osim te dve platforme. Onda sam otvorio TikTok, jer je TikTok bio baš u zamahu, morao sam da ga otvorim, jer kako ću ja to vidjeti kasnije, mlađe generacije koje dolaze i koje treba da počnu da kupuju satove, ih ne kupuju. I tu dolazimo do velikog problema koji ćemo možda imati kroz nekih 10 godina i zato sam otvorio TikTok da bih se približio mlađoj populaciji koja, jel te, koristi tu društvenu mrežu i da postanem njima interesantan i da im satovi postanu interesanti. Tako je došlo do TikToka i nakon toga otvaramo sajt satnaruci.com u oktobru prošle godine i nakon toga otvaramo LinkedIn i Twitter. To su dve platforme i aplikacije za koje sam rekao da nikada u životu neću otvoriti. I tehnički nisam otvorio pod svojim imenom i prezimenom. Da. Stoji kao Sat na ruci, ne stoji kao Strahinja Đorić. I to je to. Mislim da sam sa tim obuhvatio apsolutno sve mreže koje treba da imaš ako se baviš nekim poslom kojim se ja bavim. Znaš, malo pre si rekao da su ti ljudi rekli kad si počinjao kao koga zanima kakav sat nosi neko drugi, a ja bih baš rekao da si odlično procenio naše društvo u kojem mi živimo, gde je jako ono,
važno svima, kao ne znam, neka poznata ličnost danas, da ono, možemo da definišemo poznate ličnosti, koje se poznata ličnost danas, koji sat nosi, kao da si ti to prepoznao i da si krenuo danas i kao što ti kažeš, nažalost najinteresantniji taj reality sadržaj. Upravo to. Gde šta ti radi, šta on jede, šta oni pričaju, gde bože šta nosi, koliko su para potrošili na to nešto. I od tog trenutka počinje neki vrtoglavi uspon sat na ruci kad sam krenuo da obrađujem poznate ličnosti i šta nose. Da li su to političari, da li su to pevači, da li su to glumci. I tad je krenulo sve da ljudi interesuje i onda je bilo... Da, ali ipak ljudi sa kojima sam sarađivao u tom trenutku, malo ozbiljni ljudi koji su direktori, koji su završili neke škole, bili su kao zašto, ko će to da sluša? Znaš, njima je to bilo totalno neozbiljno. Ali ja sam taj format zadržao i dan danas, iako je sat na ruci... pa jedno 10 puta ozbiljnija organizacija nego pre 3 godine, ja sam taj format zadržao i dalje i ljudima je dalje interesantan i meni donosi novu publiku iz dana u dan i to neću promeniti sigurno. A to privlači pažnju, pa privlači, pa da. Da, pokrivaš zapravo, diversifikuješ svoju publiku, nekog koga interesuje sport i nekog koga interesuje nebitno muzika, on će se spojiti kod tebe jer ga... Jer si objavio jedne i druge. Pokrivam različite sfere, ti na primjer nikad nisi kucao Reč Sat, ali slušaš Devitovu muziku, na primjer. I ti uđeš na YouTube, ukucaš Devito i slučajno izađe moj klip sa njim o njegovoj kolekciji satovi i ti saznaš za sat na ruci, kreneš da istražuješ, zainteresuju te satovi, ostaneš član našeg društva sat na ruci i tako dobijam članove. I to je meni interesantno, nadam se i ljudima. Kad smo tako oko tih nekih intervjua koje si imao i to, ko bi rekao od tih poznatih ličnosti sa naših prostora da ima najzanimljivije kolekcije satova? Najzanimljivije kolekcije satova, najde što se sportista tiče, ima kapiten fudbalske reprezentacije Dušan Tadić. On ima dosta Pateka, Nautilusa, ozbiljnih Rolexa. Uglavnom su to neki savremeni satovi. Imamo dosta ljudi koji nisu ni političari, ni glumci, koji imaju interesantne kolekcije, kao što je, na primjer, Branko Babić. On je preduzetnik. Čovjek ima ozbiljnu kolekciju i ozbiljan uku za satove. Jednostavno ima oko za ono što je lepo i dobro. I kupuje tako satove. Možda se ne razume u potpunosti u modele, referencije i ostalo, ali zna da prepozna ono što je lepo. Imamo i Devita sa kojim sam uradio intervju, koji ima različitu kolekciju, znači on u kolekciji ima sat od 100 evra, kao što je G-Shock, i Royal Oak koji je par desetina hiljada evra. Tako da to su neki ljudi sa kojima sam i ostvario kontakt u međuvremenu i za koje mogu da kažem da znaju što nose. A Srđan Đoković, ja znam da on ima isto veliku kolekciju. Srđan, ovako, sve počinje od Novaka, jel te? Da, i Novak je bio jedno vreme zaštitno lice od Demar Pigea. To je na samom početku karijere, to su svi zaboravili. To su svi zaboravili i u tom nekom periodu Đokovići su familijarno nosili Audemars Piguet. I Đoković je krenuo da osvaja titule, da privlači pažnju. Audemars Piguetu je prestalo da bude interesantno, da budu deo sportskog miljea. Izašli su iz sponzoricanja sportskih događaja i sportskih ličnosti i Đoković je ostao neupražnjen, pa je došao onda Seiko, ali su članovi njegove porodice ostali da nose Audemars Piguet. Tako da dan danas možemo da vidimo njegovu suprugu, jer on Đoković da nosi Rose Gold Royal Oak, njegovog oca, njegovu majku da nose Audemars Piguet, ali Đoković je sada ugovorom vezan za Ublo i mora da nosi Ublo. Da. Ti znaš baš sve satove na svetu, mene to zanima. Ti baš znaš ono, svaki sat postoji ili ono... Pazi, sigurno ima da nešto što ne znam, ali meni je posao da znam, tako da manje više znam sve. Sad, da mi pokažeš sliku nekog sata, znao bih koji je brend, upitim sad koja je referencija ili model, mora bih malo da više razmislim, ali od ovih glavnih brendova koji se provlače kroz svet satova, manje više znam sve. I koliko ti je trebalo da stigneš do tog nivoa, da ti sad... Okay, ti si morao sigurno da učiš o tim satovima, da istražuješ, da bi došao sad kad izađe neki novi sat, ok, ti vidiš kakve je, šta znaš reference, ali već pre toga znaš sve pre toga koji su izrasli. Znaš kako, to je klasično formiranje baze podataka u glavi. Imam tu sreću da me ceo život interesuju brojevi i godine. I ja sam u pomenutoj osnovnoj srednjoj školi išao na takmičenje iz istorije i bio sam uvek prvi na gradskom republičkom takmičenju, sam pamtio sve godine događaje perfektno. I to mi je negde ostalo u podsvesti, onda kad sam krenuo istražujem svet satova, vidim da se sve zasniva na referentnim oznakama satova, broj ovaj onaj, to su uglavnom brojevi od 4 do, to su uglavnom oznake od 4 do 6 brojeva. I ja vidim da pročitam danas 2-3 referencije ili 50 referencije nekih satova i sutra znam sve. Nije mi izašlo iz glave. I ja kažem, super. I nastavim tako da izučavam i meni samo ostaje u glavi sve što pročitam, ostaje mi apsolutno. Pritom, interesuju me satovi kao tema, drugo pamtim brojeve veoma lako i te dve stvari kad se spoje, meni jednostavno ne predstavlja problem. Imam dosta ljudi sada sa kojima sarađujem u svetu satova koji, izvinite, nikako ne mogu da pohvataju referentne oznake. Znači, interesuju ih satovi, ne mogu da pamte ni jednu referentnu oznaku.
meni to malo fascinantno, ali eto, možda nemaju tu afinitete prema uopšte pamćenju nekih brojeva, izbacuju to iz glave, tako da ide lako. Pomenuo si neke ljude tako s kojima si sarađivao, koji imaju dobre satove i slično. Da li je neka saradnja specifično ili šta je to nešto, da li je to neka objava koja je bila najveća odskočna daska za tvoj brend? To bih podelio na dva segmenta. Jedan segment je Instagram, drugi je YouTube. Prvo odskočna daska na YouTube-u bio je intervju sa Foxom, sa Brankom Kljajićem. Inače, obožavam njegovu muziku, slušao sam. Trap Guru, Trap Boss 2. Čekam album. Obožavam njegovu muziku, slušao sam ga celu srednju školu i fakultet i sticam okolnosti ili igrom sudbine, ako verujem u sudbinu, zadesi se da ja počnem da živim i radim na Slaviji, da on živi i radi na Slaviji, da počnemo da se srećemo, da mu počnem prati sata na ruci i ja ga pitam da li bi mi možda pomogao da gostuješ na mom YouTube-u, da vidimo kako će proći. Njegov interes u satu, obožava čovjek satove, zna dosta o satu, ima interesantne modele sada u kolekciji i on pristane na to. I kod nas u muzeju na Slaviji mi snimimo njegovu kolekciju, ne njegovu kolekciju satu, to je bilo drugi video. Prvi video je bio da on pogađa cene satova koje mu ja iznesem na sto. Iznosim mu desetak nekih modela koje verovatno nikada nije vidio u životu pre toga i pogodio apsolutno sve cene i taj klip je otišao viral. To je prvi klip na YouTube-u da je onako prva poznata ličnost koja mi je rekla da, posle njega odmah Nemanja Nedović isto pristao na intervju i to su dva klipa koja su pokazala publici da je sat na ruti sad prepoznati od strane neobičnih ljudi pod navodnicima, nego VIP ljudi. Što se tiče Instagrama, odskočna daska je bila da to sve krene viralno leto prošle godine ili negde pre leta prošle godine. Tad sam video po brojkama da se dešava nešto ozbiljno, jer sam uglavnom imao neki rič od, ne znam, 15-20 hiljada po jednoj fotografiji. I budim se jednu noć, objavio sam Jasona Stathama i njegov Nautilus, pritom da on na toj slici izgleda kao što izgleda ceo život, opasan, baja, ceo crno i nosi sat. Znaš, taj sat koji košta, koji on nosi, košta nekako 150-200 hiljada evra, pritom da ga on nosi, sada, u to vreme košta oko 300-400. Pale su cene, ali kad sam ja to objavio, bilo je 300 hiljada evra, a on je nosio na sebi crnu majicu, crne pantalone. Znači, on obukao se za nekih, hajde kažemo, 10 evra, on nosi sat od 300 hiljada i to je bila polemika kako može neko da iznese, mislim, Jason Tatum to može, ne može niko drugi. I preko noći se to otišlo viralno. Ja sam se probudio, sutran rič je bio prvo 300 hiljada, pa sutran 500, pa onda 700. Slike su mi uglavnom imale 1000-2000 lajkova, ta je imala 10-15 hiljada lajkova. Ja sam vidio, super, ajde da napišem sledeću sliku sa engleskim opisom. Uradim Conora McGregora i njegov day date. Conor McGregor je kupio taj day date na osnovu Tupakovog day date iz 90-ih. I to objavio kod sebe na Instagramu. I ja to preuzmem za objavu, napišem na engleskom, napišem i na srpskom, naravno uvek pišem na našem jeziku, no, jer je ipak stranica nastala na našem jeziku. I mi smo napravili prvi sat. Mi smo napravili prvi sat, mora da se zna. Snimit ću video posle ovoga. Snimit ću definitivno. Iako nema informacije, snimit ću. Ja objavim Conora McGregora i to preko noći ode viralno, toliko viralno ode da čak i Conor McGregor lajkuje tu sliku. I naravno to je za mene bio ozbiljan znak da kada je moja slika sa Slavije stigla do Conora McGregora, on je lajkovo, naravno je posle tu sliku odlajkovo, ali ja sam znao da će to da se desi. Ja sam sve snimio sam ceo ekran i sačuvao to od zaborava. Imam to i dalje u telefonu, tamo je telefon. Tako da to je bilo odskočna daska i vidio sam da se dešavaju ozbiljne stvari. Super, nakon toga nastao je sajt, web sajt koji je sada već čitan, ostavit ću tebi da kažeš na koliko kontinenta. Pa pazi ovako, sajt je došao prošle godine u oktobru mesecu, ali kao ideja nastao početkom 2022. godine. I to je trajalo, pazi ovako, hoću se vratiti malo više u prošlost, ali ti me podsjeti šta sam trebao da ti odgovorim, obavezno. Ja pokrećem sat na ruci, bavim se svim tim stvarima, odlazim kod jednog sponzora, drugog sponzora, trećeg sponzora da vidim da li hoće neko da sarađuje sa mnom. Ja sam hteo da organizujem sajam satova, niko nije hteo da pristane na to jer sam ja bio verovatno nepoznat ljudima, neinteresantan, mnogo mlad da bih organizovao nešto tako. I sticam okolnosti, dođem u radnju koja prodaje u Bloj, IWC, Zenit i ostalo, Maestro u Beogradu, kod Terazijskog tunela. I razgovaram sa njihovom vlasnicom, koja je starija žena, ima nekde oko 60 godina, i nije bila zainteresovana da učestvuje na sajmu, pa me je pitala kao, dobro, čime se ti baviš, ja predstavim sve, i kaže, dobro, a gde ti je sajt?
I kažem, pa ne treba mi sajt, šta će meni sajt, 21. vek i ljudi ble na TikToku i na Instagramu prode po 15 sati dnevno, šta će meni sajt? Ona me pitao, pa dobro, ali ti nemaš sajt. Jako, pa dobro, šta će mi, mogu sve preko društvenih mreža, kažem, ali ti nemaš sajt. I na tome se završi, znaš, ja sam izašao odatle, besan da sad mi neko ko je toliko stariji od mene, mi priča da otvorim sajt u 21. veku, valjda ja znam kako funkcioniš u društvene mreže, ja sam se rodio 96. Sednem ja kući, krenem da razmišljam i shvatim da nije neka investicija otvoriti sajt. Znaš, ja kažem, ajde otvorim sajt. Sticam okolnosti, imam drugar Andrija, baš dobar drugar, ima ozbiljnu firmu koja se bavi izradom sajtova i održavanjem softvera i tako dalje. I pitam, jel možemo napravimo neki običan sajt sat na ruci, da objavimo dve, tri vesti, da vidim da li je to nekom interesantno. Jer živimo u društvu gde se konzumira brz sadržaj. Znaš, 5 do 10 sekundi ti drži pažnju, ideš dalje. Znaš, nije mi bilo, uopšte na kraju pameti će neko ući na sajt i čitati tekst koji ima materijala za 10-15 minuta čitanja. Međutim, to se stvarno desilo. Ja objavim sajt u oktobru mesecu prošle godine i tad sam već krenuo negde da razmišljam o tome da su mi potrebni saradnici, partneri, da mi je potreban tim ljudi. Povežem se sa par ljudi i oni mi se kažu, nemoj da očekuješ neke brojke, neće to ništa da se desi veoma brzo, sajtovi rastu godinama i godinama. Ja rekao, dobro, kakve su to neke brojke, pa mesečno ti je to možda 10-15 hiljada poseta prvih godinu dana, neće ništa specijalno to da ide. Međutim, evo nas posle 7 meseci, danas je 19. ja mislim u mesecu, april, mi već na sajtu imamo 60.000 poseta, organski sve dolazi, nismo platili ni jednu reklamu na Google-u, nismo sponzorisali ni jednu objavu, ni jedan tekst, apsolutno ništa. Znači organski imamo 60.000, apsolutno bez ičega. Što negde ovim tempom znači da ćemo do kraja godine imati prosek od 100.000 ljudi mesečno na sajtu koji čitaju. Mi na sajtu nemamo ništa drugo osim čitanja, mi imamo samo pisani format i tekstove. Mm-hmm. Što znači da ipak postoji grupacija ljudi koja želi da konzumira kvalitetniji sadržaj kao što je sajt i drago mi da sam poslušao i tu ženu iz Majesta, to jest gospođu, i da sam poslušao posle mog partnera, jer su oni bili isto dvoje ljudi koji su najviše nagovarani na sajt i evo, zahvaljujući njima sada sve to funkcioniše i čitani smo na svakom kontinentu na kojem je kročila ljudska noga i gde ima internet. Odlično. Sad, rekao bih, nabrojali smo znači sve te mreže na kojima se nalaziš, svaka od tih mreža predstavlja izvor prihoda. Šta je pored toga što još tebi donosi prihode, to jest brendu Sat na ruci? Ovako, Sat na ruci je sada izvanično registrovan kao društvo sa ograničenom odgovornošću, kao ozbiljna firma, više nismo platforma ili mesto za slanje komentara na Instagramu, nego smo ozbiljna firma i sada smo odlučili da negde napravimo strukturu naših usluga i sada nudimo sledeće. Znači, sat na ruci može da vam ponudi, to jest može ljudima iz sveta satova i nakita, pošto to su dve branše koje idu jedna sa drugom, da ponudi usluge izrade video i fotomaterijala, znači izrađamo najbolji video i fotomaterijal kadrova, satova i nakita, jer niko do sada, niko pre nas na ovim prostorima, da isto moram da spomenem, znači kad pričam našim prostorima, ne mislim na Srbiju, nego mislim na celu jugoistočnu Evropu. Znači od Slovenije do Grčke niko se ovako ozbiljno ne bavi ovom tematikom, nema firmu koja ovo radi i nema ovoliki reach i grupaciju ljudi oko sebe. I sada nudimo znači te usluge da radimo video i fotomaterijal za druge. Ukoliko se oni odluče da imaju interesa da plasiraju taj video i fotomaterijal putem naših kanala, to može isto da bude nama izvor prihoda, jer onda to je klasičan sponzorski paket gde reklamiramo satove drugih, ali uglavnom gledamo da biramo brendove iza kojih možemo da stanemo imenom i prezimenom naše firme. To je drugi izvor prihoda. Treći izvor prihoda je klasična prodaja, jer ljudi su negde stekli poverenje u mene i ono što ja radim i negde sam ja onda to iskusio da mogu da okačim satove na prodaju, da će ljudi kupovati online. To za sada ide putem Instagrama i putem nekog ličnog dopisivanja, ali u budućnosti je planiran online shop, što će biti novi izvor prihoda. Taj online shop će biti otvoren već u toku ove godine. Do kraja ove godine mora da bude otvoren pre oktobra, jer u oktobru organizujemo sajam satova. Prvi sajam, odnosno festival satova jugoistočnoj Evropi, biće održan u Beogradu pod okriljem Sat na ruci, znači to je naša ideja. Fun fact, to je
ideja koja je starija od sat na ruci. Znači ja dok sam studirao, meni uvek bilo, meni je bila želja, imam dalje napisan projekat u svesci, u blokčetu, jer ja volim da vodim, imam dnevnik. Mislim, nije to dnevnik, to je dnevnik obaveza. Šta treba da uradim u toku dana, uvek mi piše godina, ovaj dan, dan u nedelji i datum. I obavezu u tome. Ja znam da sam imao tamo neke 2018. zapisano kao osmisli sadržaj sajma satova. I ja sam to osmislio, nije bilo nikad vreme, sad je vreme, tako da do kraja godine ćemo imati već prvi festival satova, tako da će to biti još jedan deo, ajde da kažemo, prihoda, odnosno načina da se približimo publici. I mislim da sam zaboravio jedan, jeste da, consulting usluge. Mm-hmm. Kao neko ko je završio logistiku, shvatio sam značaj pružanja usluga i to je neki, to je nešto čime bih mogao se bavim ceo život. Ne bih mogao se bavim proizvodnim procesom, proizvodnjom i tako nekim delatnostima, ali davanje usluga, ja mislim da je budućnost, ako ne već i sadašnjost u generalnu ekonomiji, jer ti naplaćuš svoje znanje. Znaš, zavisi od tebe koliko ćeš ti da doguraš to svoje znanje i onda možeš da biraš koliko ćeš da ga naplatiš. Mi sad imamo tu ajde kažem, prednost u odnosu na druge da u okviru naše firme ima sedmoro ljudi. Ja i Željko Bošnjak smo sada tu malo više uključeni u cel taj proces organizacije. On ima čovjek ozbiljno iskustvo u okviru konsultinga, ja u okviru satova i to kad se spoji, kad nas pozovu firme, mi možemo da im kažemo do detalja šta im ne valja na sajtu, gde greše u procesu plasiranja proizvoda, kako komuniciraju na društvenim mrežama, šta njihovi zaposleni loše rade, jer niko pre, sad ispada se mnogo hvalim, ali niko pre nas nije mogao da ode u radnju i da kaže pa vaš zaposlen radi to pogrešno. Jer ja sad kao neko ko zna o satovima, a počeo je tako što je išao po radnjama, gledao, može da uoči proces koji zaposlen radi kako ne treba kada prilazi nekom klijentu. I to ono što sada mi kao sat na ruci pokušavamo da pružimo drugima da poboljšaju sopstvenu uslugu u sopstvenim radnjama i da negde oplemenimo društvo u svetu satova na taj način. Jer što su bolji prodavci, imat ćemo edukovanije kupce, koji možda neće doći i preko sata na ruci ili ne znaju za sat na ruci, ali će naučiti nešto od tog zaposlenog kojem smo mi rekli kako treba da obavlja svoj posao na bolji način. I šta je to najčešće što savjetuješ, što greše zaposleni? Si prepoznao možda kao najčešću grešku koja se javlja? Najčešća greška je nezainteresovanost za posao kojim se bavim i neznanje. Opet za neznanje ne možemo mi direktno i sat na ruci da ih kritikujemo, jer to nije naš deo posla, to je deo posla njihovog poslodavca koji je morao da ih nauči, ali na primjer sad odete bilo koju radinju, u Beogradu pronaći ćete bar jednog zaposlenog koji ne može da vam kaže ništa o satu koji prodaje. I ako ga pitate koji je kalibar unutra, on će reći kvarceni. Ako ga ti pitaš dobro, ali koji kvarceni, znaš, postoji 10 vrsta kvarcenih meka, postoji 10 vrsta različitih motora u automobilima, jeste to dizel motor, ali ima milion vrsta tog motora. E, zaposleni ne idu u te detalje, a publika je sve više edukovana u svetu satova. I kada dolaze da kupuju satove, idu do detalja. To se ranije nije dešavalo, sada idu do detalja i kada dođe neko ko hoće da kupi prvi automatski sat kao nešto ozbiljnije, on je edukovan, spremio se napred, pročitao je možda moj tekst, pročitao je, poslušao je moj video, pogledao da na inostranim kanalima kako se to radi, otišao u radnju i ovaj u radnji mu ništa nije rekao što ovaj treba da zna i što želi da zna. I onda dođemo u situaciju da kupac priča zaposlenom specifikacije sata. To je nedopustivo. To je apsolutno nedopustivo. Zamisli da odeš da kupiš, ne znam, Ferrari, da hoćeš da 600.000 evra i ovaj ne zna da ti objasni šta je u tom automobilu, da, koja je koža se koristi, koji je motor, kako se pali, kako se spušti u prozori. To su nedopustive stvari, a to se mnogo često dešava kod nas i to je nešto što pokušamo da prepoznamo i da ukažemo poslodavcima, pa da oni usmeravaju. Ali kod nas se to odmah shvata da sam ja tužibaba, da sam otišao kod tebe, rekao da je on loš, onda ti dođeš, njemu daš otkaz. Znaš, i mora se napravi balans, da sam to rekao iz dobre namere, da bi on poboljšao svoje znanje, da bi sutra tvoja firma bila bolja i na kraju svet satova bio bolje mesto. Ti si zapravo odradio jednu genijalnu stvar, ja bih rekao, stvorio si problem, odnosno edukovao si ljude o satovima da sad kad dođu do poslodavca mora da zna još više. Pružaš usluge konsultinga. Ranije mi je bilo lakše, nisu znali ništa, ljudi nisu znali ništa, odeš, kupiš sat koji ti prodavac kaže ovo ti je dobar sat, ne, sad ti dođeš i kažeš pa no, ovo nije dobar sat, ovo nije dobra marka, jer sam o tome dosta komunicirao na svojim mrežama, šta je dobro, šta nije dobro, šta je kvalitetno, šta nije kvalitetno. Sad čovjek ode u radnju i kada kaže imam budžet 50.000, zaposleni će da mu iznese najprodavaniji sat u radnji. A to nužno ne znači da je to najbolji sat u radnji. Šta više, u 99% slučajeva on će da mu iznese ne najkvalitetniji sat u radnji.
A da li ćemo izneti najskuplji? Mislim u smislu ono, 5.499. Iznećemo sigurno sat koji je na gornjoj granici, ako ne je malo preko gornje granice, ali opet nije sat koji odgovara, na primjer, tvojim zahtevima. Jer pazi, nije danas više budžet ono što određuje kakav ćeš sat da kupiš. Tu sad lične preferencije. Da li ćeš sat koji je 40 mm, 46 ili 36 kao što nosim ja. Da li ćeš sat sa metalnom narukvicom, da li ćeš sat u boji zlata ili u crnoj boji ili u čeličnoj boji. Sve zavisi od lifestyle-a. I ne možeš ti kao prodavac u radnji da kad ti neko kaže, hej, daj mi sat za 50.000, mu izneseš sve satove za 50.000. Treba da postoji filter. A to je sledeće pitanje. Dobro, gospodine, zašto vam treba? Za koje prilike vam potreban sat? Kakve satove volite? Sportski ili elegantne? Veliki ili mali? I tek kada napraviš tu selekciju, ti kao zaposlen moraš da imaš u glavi bazu podataka da samo odbacuješ ono što ne ide u tu kategoriju i da mu izneseš dva sata. Nakon što kupac s tobom prođe sva ta potpitanja, prvo bit će zabezeknut količinom potpitanja, ali u dobrom smislu, i kad mu ti izneseš dva sata, on će biti pod tolikim utiskom da će sigurno kupiti jedan od ta dva sata. A na prvo pitanje, daj mi sad za 50.000, ti mu doneseš 10 satova, on izlazi iz radnje u 100% slučajeva ne kupivši ništa. Isto je to još jedan od problema, tako da moramo da edukujemo zaposlene, kad su edukovani zaposleni, jer ne sme se desiti da ti kupac bude edukovanje zaposlenog. Ne postoji šta više. Ova situacija se dešava i u radnjama koje prodaju luksuzne satove. Znači, ovo nije slučaj u radnjama koje prodaju jeftinije satove. A ja sam se susreo sa mnogo toga u radnjama koje prodaju satove preko 20-30 hiljada evra. Na zaposleni znam mnogo manje, ajde ne od mene, ali od prosječnog ljubitelja satova, što je opet nedopustivo. To, ja bih tu pohvalio, na primjer, zaposlenu u Laguni, ono, možda se izvuče paralela za knjižara. Ja tačno znam kad uđem u ljudi, kad kaže kakva mi knjiga treba, tačno te pitaju i ja mislim da su oni ljudi, ako ne sve, veliko većina onih knjiga tamo pročitali. Knjižare su mnogo dobar primjer toga kako zaposlen treba da bude obučen za radno mesto na kojem se nalazi. To knjižara rade strašno dobro. Evo Laguna, molimo za sponzorstvo. I Vulkan isto. Kad smo već se dohvatili teme, to je tih sponzorstava i slično, vidimo po tvom Instagramu da radiš sponzorstvo sa dosta domaćih brendova u svijetu satova. Sigurno si imao dosta i ponuda koje mi si rekao ne, što si malo prije, da kažem, nagovijestio. Koje su to neke saradnje koje su ti bile, da kažeš, najzanimljivije, koje si najradije prihvatao, a koje su to neke saradnje kojima si rekao ne? Da, sada trenutno sarađujemo sa pomenutim Maestrom, jer kada sam odlučio da napravim sajt, oni su vidjeli da sam se uozbiljio i rekli su, hajde nešto da radimo. Radim sa Bomarom. Bomar je, hajde da kažem, najveća distribucija pristupačnih satova kod nas. Prodaju neke satove između, ajde kažem, od 100 evra do 2, 3, 4.000 evra, što pokriva veliki cenovni rang u Srbiji, jer opet živimo u zemlji gde prosečna plata nije kao u Švajcarskoj i gde su opet prodavani satovi u tom rangu od 500.000 evra. Bomar tu dominira i imamo tu eto čas da sarađujemo i sa njima. Dosta mi interesantnih saradnji prošlo kroz sat na ruci, ali uglavnom to su saradnje, ajde kažem, sa Maestrom, to moram da izdvojim, jer opet radi se o brendu, o radnji koja ima najbolje brendove kod nas, imaju Zenit, imaju IWC, imaju Ublo, Chopar, imaju Dobar nakit, Ulis Nardan, i to su brendovi koji su mene negdje približni, koje obožavam, pogotovo Zenit, i volim da radim sa njima jer imamo odrešene ruke. Saradnja započne tako što ja dođem prvog u mesecu i kažem, dobro, imate neki plan. Za ovaj mesec oni kažu, nemamo plan, može sam da osmislim, ja uđem u radnju, gledam po satovima, vidim koji mi se dopadne, izvučim jedan sat, kažem, možemo da radim ovaj u Blo Đokovića, kaže, može, nosi ga. I ja onda ga nosim u studio, snimam, osmišljam i nemam neke granice i limite. Ranije mi se dešavalo kada sam radio saradnje da dobijem sve moguće instrukcije od sponzora i na kraju to ispadne katastrofa. Jer ja tako gubim svoju objektivnost, gubim sobstveni pečat koji imam kada snimam u klipovima i kada pričam o satovima i samim tim to publika prepozna. To generalno nije slučaj samo kod mene. Svako ko radi neke sponzorisane objave, to se vidi, ljudi danas pokušavaju ne kanališu kada rade, na primjer, Mario Vreća radi vrhunske promo materijale u sred klipova i niko drugi ne uspe da uradi toliko nešto suptilno i interesantno kada promoviše nekoga. Kod mene je drugačija stvar, jer ne moram da prekinem klip da bi nekog spomenuo, nego mogu cijel klip da mu posvetim. Ali kada mi taj neko unapred kaže ovo moraš da uradiš i ovo moraš da kažeš, ja to ne mogu da ubacim i da izgleda i da zvuči prirodno u mom klipu. Tako da sam te saradnje počeo da odbijem polako i danas se sve svodi na to da... Čekaj.
Izvinjavam se. Ako pozovete sat na ruci na neki razgovor pred sponzorski, mi ćemo vam reći, to jest ja ću vam reći da želim da imam odrešene ruke u smislu kreiranja samog scenarija za video i onoga što ću reći, jer ukoliko mi oni kažu, evo sad snimi ovde na ovoj podlozi, ja odustajem od bilo kakve saradnje, idem dalje. Možemo da uradimo uslužno fotografisanje, možemo da radimo za vas vaš promo materijal i da vama pošaljemo, ali to neće ići na sat na ruci jer tu ne možemo da se snađemo. Što se tiče saradnji koje sam odbio, nema ih mnogo, baš ih nema mnogo. Ja jednu saradnju sam odbio, mislim da to bilo krajem prošle godine, u pitanju je kladionica Admiral Bet. Normalni ljudi, sve cool, sve interesantno, nismo uspeli da se dogovorimo jer oni imaju neki drugačiji način viđenja kako su mogli da postoje preko sat na ruci. Opet ja kasnije sam razmišljao da kladionica generalno i ne ide u sadržaj koji ja kreiram, koliko god sam se možda negde potrudio da nađem kakav bi format mogao da prilagodim nekome, ali to nije moglo da se prilagodi Admiralu i nismo našli zajednički jezik i onda sam posle, kada je prošlo možda mesec, dva, tri, shvatio da generalno kladionice mi ne trebaju za YouTube kanal. Možda će mi biti potrebne za neke druge stvari, ali na YouTube nemaju jednostavno mesto, jer ljudi, primetio sam, kod mene na Instagramu kada okačim nešto što nema veze sa satovima, ja dobijem taj dan 100, 200, 300 unfollowa na Instagramu. Znači, toliko su osjetljivi na sadržaj koji nije stručan, da odmah reaguju burno. I onda sam rekao sebi, nije bitan novac, koliko god novac bio primamljiv u tom trenutku, jer tamo je ta firma tek krenula da radi, bili su nam potrebni svi mogući prihodi. Rekao sam sebi, nije vredno tog novca, jer na duže staze sat na ruci bi nazadovo ne napredovo. Tako da, eto, to je jedna saradnja koja je bila skorije i odbijena iz više razloga, kao što sam spomenuo. Pomenuo si platežnu sposobnost naroda našeg, ili da kažemo na Balkanu. Koliko je teško pokrenuti neki posao vezan za satove na ovim prostorima, u smislu i te platežne sposobnosti ljudi koji treba da kupe sat od tebe i do toga kad naručuješ sat, kakve su cene, pošto ja, koliko sam shvatio, mi imamo skuplje cene nego u zemlju na Rusiju. Znači, Srbija je, verovali ili ne, najskuplja zemlja za kupovinu sata u regionu. To možda neće ići u prilog meni, jer sarađujem sa svim tim firmama i ja na kraju treba isto da živim od te prode, ali prodaja trpi zato što Srbija nije u Europskoj uniji. I samim tim da bi se uvezla roba kod nas, troškovi su i dažbine su mnogo veće nego u zemljama Evropske unije. Na primjer, da biste uvezli neku robu iz Kine, trebate platiti porez 20%, carinu 20%, špediciju, registrovanje robe i tako dalje. I samim tim, sat koji se u Kini oglašava za 100 dolara, kod vas stiže 400 dolara troška. Da bi ti zaradio, ti možda staviš na njega još nekih 100 dolara, na primjer, i on košta 500 dolara kod tebe u Srbiji, a poručeš ga iz Kine da je košta 100 dolara sa poštarinom koja je besplatna i carinom koja će iznositi 20-30 evra, ti stigne na kućnu adresu za 150. I zato imamo veliki problem sa brendovima i uvozom brendova i zato su cene kod nas mnogo veće i ne možemo da damo toliko konkurentske cene kao ljudi u inostranstvu. Ali mislim da to može da se promijeni na sljedeći način. Eto. Ja sad, nudim rješenje apsolutno za sve. Slušaj sad ovo. Mislim, ovo treba da slušaju brendovi koji ne sarađuju sa mnom. Dajem besplatne savete. Slušaj sad ovo. Znači, pre nego je postao sat na ruci, ljudi su i brendovi su prodavali jedan sat, primjer radi jedan Maurice Lacroix Icon koji košta 100 ili 200 hiljada u radnji, oni su ga prodavali jedan mesečno. Nakon što sat na ruci počeo da živi, počeo da edukuje ljude, sada, na primjer, ti si u stanju da prodaš 10 Icona mesečno. Povećala ti se prodaja, jer se povećalo interesovanje kod ljudi, povećalo se njihove znanje i imamo tu neku sreću da se povećava platežna sposobnost ljudi u našim godinama. Mi smo svi negde u 20. godinama, to ranije nije bio slučaj. Ti pre, kad se vratiš 15-20 godina nazad, ljudi od 20. do 30. godine nisu bili sposobni kupe sat od 1000 evra tek tako. Danas to jeste slučaj. I sada kada imaš situaciju da možeš da ideš na kvantitet, ti možeš tu cenu da sniziš, jer ćeš prodati 10 satova po ceni od 1000 evra i zaraditi nešto. Umesto da prodaš jedan sat po ceni od 2000 evra mesečno. I mislim da je to velika budućnost i da ćemo imati tu sreću da u Srbiji vidimo sada malo konkurentnije i manje cene, jer će sve više ljudi krenuti da kupuje satove i automatski će brendovi, odnosno radnje, moći da daju niže cene, jer će zarađivati na količinu koja se prodaje. Da, jasno. Sastajao si se sa mnogim ljudima iz korporacija, upoznao si mnogo ljudi preko brenda sat na ruci.
koliko je važno za čovjeka, da kažemo, javnog života ili čovjeka u svijetu preduzetništva, direktora neke firme i slično, da ima dobar sat? Važno je. Veoma je važno. Veoma je važno, sad ću ti reći zašto. Ako se sastajete sa mnom, važno je jer sam ja iz sveta satova i ja, zvučat će katastrofalno, ali sudim o tebi na osnovu sata koju nosiš. Mi kad na frizer će da pogleda prvo frizuru tvoju. Ali jeste, znaš, ok, da kažeš za frizera, znaš, jer pitanje je šišanje, ali ovo ako ti nosiš, ja ću spati materialista, jer ako kažem, vidi ga, ovaj nosi sat od 50 evra, znaš, kao, zašto ne nosi sat od 10.000? Ne, ja ne posmatram stvari tako, jednostavno posmatram da, na osnovu brenda koji ti nosiš, ti možda nosiš sat od 50 evra, ako je to neki cool Casio, ja ću reći, bravo, svaka čast. To mi se dešavalo na sastancima ranije sa nekim direktorima ozbiljnih firmi, dodam na sastanak, oni me pozovu da sarađuju sa mnom, a onda vidim na njihov direktor koji je ono na čelu kompanije koja zarađuje milione i milione na godišnjem nivou, nosi Armani sat. Za mene je nedopustivo da bilo ko nosi danas dizajnerski sat, bez uvrede. Ruka ispod stola. Naš bez uvrede, ali meni je to nedopustivo jer, to ću spomenem i u ovom podcastu, spomenuo sam u svakom prethodnom podcastu i to moram da kažem, brend koji proizvodi gaće i čarape ne sme da ti proizvodi satove. Ne sme. To je nedopustivo. I to se desilo na tom... Majice i farmerke? Nedopustivo. Znači, ne može. Znači, brend, ako nosiš sat, mora da proizvodi samo satove i kraj. I meni se desilo odem na taj sastanak da vidim da oni mi pričaju o avionima, kamionima, kako su ovo ili ono, ja im zadam neku cenu, to im je ogromna cena, rekao dobro, i izlazim sa sastanka i kažem ovom partneru, znaš, od ovih nema ništa, mi nećemo sarađivati s njima, kažem on, zašto? Polako, daj ljudima šansu, čućemo se preko telefona, ovo je prvi sastanak, kažem, ne može, njihov direktor koji me pozvao na sastanak, a ja se pritom zovem sat na ruci, nosi sat Armani. Znači, taj čovjek ne ceni satove, a zvao je mene da sarađujem, a ja dolazim iz sveta satova i to je za mene u tom pogledu bilo neko nepoštovanje. Da. Ja sam sad vremenom shvatio da spustim loptu, da ima ljudi koje ne zanimaju satovi uopšte, ali gledaju na sat na ruci sa biznis strane. On je mene pozvao jer ja imam neku ciljnu grupu koja odgovara njemu ili njegove publici. Sad, da li on nosi ovaj ili onaj sat ili ne nosi sat uopšte, njega boli ovo. I naučio sam vremenom da ja spustim loptu, ali u sferi javnog života je veoma važno da nosiš dobar sat. Vidimo koliko to prolazi kod publike kada se pojaviš u javnosti. Najgledaniji klip na mom YouTube kanalu je klip sa Meka Vorca kad smo se ti ja i upoznali. Tako. Taj klip ima nekde oko 600.000 pregleda, gde sam išao i pitao poznate koji sat nosi, jel možemo testiramo vaše dijamante. I to je kod ljudi prošlo interesantno. I to pokazuje da u javnom životu moraš da nosiš nešto interesantno. Na primjer, radije, ne mora bude skupo. Fox nosi sat od 700 evra, koji su, ljudi su odlepili za tim satom. Pitanje je ti so PRX plavi. Ljudi su, fenomenalan sat. Ali kažem ti, nužno ne mora da znači da ako je javna ličnost, da mora da ima Rolex ili Patek od 100.000, on može da ima neki cool sat i opet da napravi neku lepu sliku o sebi. Koliko, ajde, kad smo se već malo dotakli te javne sfere, koliko ljudi često nose fake satove i kriju li se od tebe kad dođeš sa njih? Iskreno, kriju se, na tom Mekavorcu je bilo, ono, kad su vidjeli da idem sa mikrofonom i da ljudi bilo je samo... I sa Diamond Testerom, isto su bježali. Sa Diamond Testerom je bilo, slalom je bio. ali sad beže od mene, ima dosta poznatih ličnosti koji su prestali da nose fake satove. Od kada sam ja počeo da... Imao sam neki taj period prije, da kažem, možda godinu dana, kada su mi kao bili potrebni pregledi, brojke i ostalo, rekao sad ću da uzmem i da pričam o poznatima koji nose fake satove. I uradio sam to jednom i prošlo je sjajno kod publike. Ali meni se nije svidela energija koja je stajala iza toga. Znaš, da ja moram da uđem u ovo, da napišem, da tagujem XY osobu i da kažem vidite ovu osobu, ona nosi nešto što ne valja. Iako sam ja veliki protivnik nošenja fake satova, veliki, znači ne dolazi obzir da pričam o tome, ali sad pričam jer si me pitao. Da. I nisam jednostavno volao to što treba da uradim. Da nekog izložim nekom, ne znam,
nekoj kritici publike ili javnosti, da, samo da bih strama, da, samo da bih ja dobio dva, tri pratilaca više ili ostalo, pa sam brže bolje prestao to da radim, ali verovatno je publika, to jest poznati su videli da će kad tad naići na nekog ko će mu reći pa dobro, on se fake sata kao nastupa za 10.000 evra na, po teski. Tako da su oni prestali da nose satove takve i vratili su na nešto cool kao što je Tissot, kao što je Longines. Tako da to je opet nešto što svi mogu da priušte, a izgleda i kvalitetno. E to, to ste da te pitan, koliko košta ono dobra replika tipa Rolexa? Za te pare možeš sigurno kupiš neki sad. Sad da kažem, Kinezi su naravno najjača nacija na svetu i napredovali su u tom pogledu neverovatno i prave, to se više ne zovu ni kopije, to se zovu klonovi, gde naprave klon luksuznog sata za nekih 1.500-2.000 dolara. I za toliko ti ga prodaju. I ljudi to kupuju. To je mnogo ljudi kupovalo, to je postojalo par momaka u Beogradu, ne znam da se dalje bave time, ali postojalo je ranije dosta momaka koji su se bavili uvozom i prodajom takvih stvari. Par njih sam i upoznao i baš su mi rekli sa kojim poznatim ličnostima su sarađivali, jer je tim ličnostima bio statusni simbol i moranje imanje Rolexa, AP-a, iako ne mogu to da zarade, na primjer, u svom poslu. Oni su prestali da rade od korone, sve to stalo, ali za 2000 dolara ti danas možeš da kupiš neograničen broj vrhunskih satova. Kao što su Oris, kao što su Rado, Longines, Mido, to su sve brendovi koje prave najbolje satove u tom cenom rangu na planeti Zemlji i pristupačni su našoj publici, kažem u Srbiji, mogu da se kupe. Tako da ne podržavam ni u kom slučaju kupovinu. Neću izgovorim. Nema pojente. A upotreba satova u pesmama popularnim danas, ono, Viski po Roliju i ti... Ba, strašno. Strašno. Da sam baš pre možda koliko ima mesec dana radio reakciju na muzički spot Baka Praseta, gde on u spotu ima negde oko 10, 11, 12 luksuznih satova, gde su svi original, naravno, ali sam iskomentarisao taj trenutak, on drži sat, poliva kao Jack Danielson po Rolexu, znaš, to je došlo negde sa zapada, gledali su kako to rade ovi američki reperi i to, tim ljudima to stoji. Znaš, ja kad vidim kako je to radio pokojni Pop Smoke ili neko od njih, neću samo da kažem 69 jer on baš preteruje, da, on čak i nosi neki aftermarket. Da, nosi Richard Mille, ali nosi aftermarket dijamante na Richard Mille, što automatski, da, sat od 700.000 evra ti ne može dodaš još 200-300 da kupiš sa prime dijamantima, nego moraš da nosiš u jevelernicu. I to je stalo njima, njima stoji kad to oni rade, naš američki reperi to, ili majde kažem tamnoputi reperi, ali to kod naših ljudi nešto ne pali. I meni to izgleda katastrofa i nisam pobornik toga, ne volim to da vidim, ali volim da vidim u spotovima dobar sat. I drago mi je da se pojavljuje i da ljudi vode računa o tome da kada sada idu na nastup, da, i kada idu da snime spot, osim dobrog automobila, oni traže dobar sat za spot. Imamo par javnih ličnosti koji imaju svoje satove, koje koriste samo svoje satove, na primjer jedan od njih je Devito, jedan je Relja, na primjer Fox u svojim spotovima nosi svoje satove. Znači, iako možda, ajde iskoristim taj žargon, fleksuje u spotovima, nijednog trenutka ne uzme Rolex od XY osobe, nego uzme, stavi svoj Moonswatch. Ja možda da vratite poslednje 3-4 pesme, 3-4 spota, ono nosi Moonswatch Sun, onaj je žuti Moonswatch koji je kupio u radnji u Beogradu. I to mi je sasvim cool. Znači, možemo da vidimo muzički spot u kojem ima koje kakvih reči, ali da vidimo cool satove koji su jeftiniji. Ne misliš malo da je promašena uloga sata, u smislu da se gleda kao modni detalj, a ne ono da koliko ljudi gleda u stvari na sat, koliko ga koristi, kao da pogleda koliko je sati pored telefona. Pa pazi, na TikToku dobijem najviše komentara ljudi kao ko danas koristi sat. Znaš, kao da je prošlo 200 godina odjednom. Kao da sam prespavao i da je sad 2223. da sam ušao na TikTok. Ja takav osjećaj imam kad sam tamo. Jer komentari kao, ko nosi, brate, sate danas? Znaš, kao, zašto bi ti dao na sat 500 evra, 500.000 evra? Kao, kad imaš sve na telefonu ili kad imam sve na smart satu. Tako da ta publika i dalje smatra satove nepotrebnim, a kao modni detalj gledaju uglavnom dame, da mi gledaju da to bude ukombinovano sa garderobom, da uklope sa tašnom, štiklam i tako dalje. I ja znam dosta muškaraca koji isto biraju satove na osnovu outfita, nebitna im je marka, bitno im je samo da se uklapa s garderobom. Tako da sat u osnovi ostaje deo outfita i modni detalj na tebi. Jer kad pogledamo suštinu, to je jedini dozvoljeni nakit koji muškarac može da iznese.
Znaš, danas sam muškarci, mi stavljaju piercinge i minđuše i na nos, na usta i tako dalje. Znači, i to je neki nakit koji oni mogu da nosu, ogrlice i tako dalje. Ali najprirodniji nakit na muškarcu će ti biti sat na njegovoj ruci. Da. Ajde kad malo pričamo o tom kao nakitu sat, kao modni detalj, kao nakit, kao sat, kako ga koriste, sat kao investicija. Postoje dosta ljudi koje poznajem i lično i generalno znam da kupuju određene satove u svrhu investiranja svog novca. To je popularna tema već poslednje 3-4 godine veoma. Satovi jesu investicija, ali zavisi kako ga kupiš. Znaš, najbolja investicija je da kupuješ sat u radnji, pogotovo luksuzne brendove kao što su Rolex, Audemars, PG, Patek, ali ti ne možeš da dobiješ taj sat, da odeš u radnju i kažeš dobar dan, ja sam došao da kupim Nautilus koji je kod vas 20.000, a na tržištu je 350, pa kao dajte mi ga odmah, to ne postoji. Takve satove dobijaju isključivo najbolji klijenti u kućama i to su ljudi koji mogu da čuvaju novac. Ukoliko treba da kupiš sat po nekoj tržišnoj vrednosti, to je veoma komplikovano jer je u poslednjih godinu i po dana zabeležen pad vrednosti luksuznih satova. Imali smo veliki porast za vreme korone jer je to sve negde praćeno porastom bitcoina, kriptovaluta, sve to bilo u nekim nerealnim visinama i nerealnim ciframa i ti ljudi su odmah izvlačili novac kupovinom satova. Odmah se pojavljuje velika potreba za satovima na sekundarnom tržištu, sivom tržištu i samim tim im skače cena. I došli smo nekog trenutka do kraja 2020. da primjer radi model koji ja nosim je bio preprodavan jer je u radnji košta 5.500 evra. Bio je preprodavan za 30-40 hiljada evra krajem 2020. E, onda se desio pad bitcoina, onda je krenula malo kriza, krenuo je nepopularan rat u poznatim državama i krenula je kriza na svetskom nivou i krenuli su da padaju cene satova, te onda ovaj moj sat danas možete već da kupite za 15-20 hiljada. Znači, pala je cena skoro duplo. I u smislu da ste kupovali satove po tržišnoj ceni 2021. danas biste izgubili i to bi bila mnogo loša investicija. Dobra investicija samo za onoga ko može da kupi u radnji, ali taj ko kupi u radnji uglavnom je ili kolekcionar ili neko ko će da nosi taj sat i nema nameru da ga prode. Uh-huh. Upoznao si mnogo kolekcionara satova na našim prostorima i znam i ono, siguran sam u to. Da li ti je to pomoglo da kažem iza zavjese? Vjerujem da postoji mnogo ljudi koji imaju mnogo ozbiljne kolekcije koje nikad nisi pominjao na svom kanalu, YouTube, Instagramu i sl. Postoji dosta ljudi koje znam danas i o čim kolekcijama nisam pričao. Danas su to ljudi koji su, se kaže kod nas, low profile i ne idu u javnost. Ali je dobro znati takve ljude i upoznavati i videti kako oni svi različito razmišljaju. Znači, svi vole satove, ali kupuju satove iz nekih drugih razloga. Naprimjer, kao što kažem, Branko Babić kupio sat jer mu je lep. Ne zato što će u njemu sačuvati novac ili zato što će neko u Dubaju da kaže s njega nosiš kao ozbiljan sat. Ne, njemu se sviđa sat. A onda imaš s druge strane ljude iz tog života koji su malo naš ozbiljniji i kupuju satove isključivo da bi se drugi divili njihovoj kupovini, a ne znaju ništa o satovima. I onda meni to pomaže da vidim kako ljudi sve razmišljaju i kakvi se ljudi mene prati. Jer to su opet ljudi koji konzumiraju sadržaj koji plasiram na sat na ruci i onda vidim, aha, vidi ga ovaj, ne interesuje ga sat, ovaj interesuje samo da se pokaže pred ljudima, a on takav čita sat na ruci, znaš. I onda mi bude interesantno šta on traži kod mene, pa na kraju krajeva shvatim, ja sam taj koji privlačim svu publiku. Nebitno da li nju interesuju satovi, ne interesuju. Da li su kupci ili nisu kupci. Iz tog razloga mi je dobro da učim od tih ljudi, ako sa njima ne provodim mnogo vremena, ne komuniciram, nemam intervjue sa njima, ne pričam o njima javno, ali može mnogo toga da se nauči kada vidiš kako oni razmišljaju i kako rezonuju o satovima. Ispašće da sad, a i, mislim, jeste tako, da gledam na ljude samo kroz njihove satove, ali nije. Vredno je mi neke druge ljudske osobine. Ima nešto je tome, je dobar čovjek ili nije? Ma kakav auto vozim. Jeste. Koji je neki, da kažemo, plan za dalje za sat na ruci? Koji je neki next step? Next step za sat na ruci je da taj sajam prođe odlično. Jer organizovanje prvog festivala, ljudi sa kojima sarađujem na organizovanju bi mi sada lupili čušku da ne smem da koristim reč sajam, jer je sajam kao format bukvalno zamor, što i jeste slučaj. Ovo će biti festival pod nazivom Belgrade Watch Show, da 2023, održat će se u galeriji ove godine u oktobru mesecu. Odmakli smo dosta u procesu
u procesu organizacije. Sada napadamo izlagače da vidimo ko je sve zainteresovan da dođe kod nas. Imam neke informacije o velikim svetskim brendovima koji hoće da dođu u Beograd i na taj festival i da dođu u Beograd da prodaju satove. Ne smijem da ih imenujem jer su ozbiljne kompanije u pitanju, ali verujem da će u oktobru mjesecu kada se to bude ozvaničilo, to će biti najveća vest u svetu satova poslednjih, da kažem, 10, 15, 20 godina na ovim prostorima. Verujte mi na reč. Tako da želim da taj sajam prođe što bolje. Nećemo naplaćivati ulaznice na sajmu. To je bila velika dilema. Velika prepirka je bila sa ljudima koji su u organizaciji, sa izlagačima, s ovima, s onima, da se naplaćuju ulaznice ljudima, ali kao prvi festival ovog tipa na ovim prostorima ulaz treba da bude dostupan apsolutno svima. Znači i tebe koga ne interesuje, taj dan ćeš prolaziti kroz tržni centar, vidjet ćeš satove, možda te baš taj dan nešto zainteresuje da počneš da istražuješ za satove. Nama je dovoljno da taj festival donese, ne znam, 1000 novih ljudi koji će početi da istražuju satove. Znači su to ljudi koji će već sledećeg festivala potrošiti novac na neki sat, a onog tamo će već potrošiti veći novac na taj sat. I automatski gradimo sve bolju zajednicu. Verujem da ćemo uspeti u tom festivalu. Odličan je tim zajedno sa mnom. Okupio sam tim ljudi, to je ono što možda nisam do sada spomenuo, ali to je najveća prekretnica sata na ruci, onog trenutka kada sam ja odlučio da postanem timski igrač. Cijel život sam igrao fudbal i navikao sam da budem u grupi od 10, 15, 20 ljudi koje se nečim bavi zarad nekog višeg cilja. Nikad nisam bio sam. I kada sam počeo sat na ruci, generalno bio sam sam dugi niz godina i kada sam otvorio sam... sam na ruci. Bio sam sam. Dobro. Bio sam sam na ruci. Sad je mnogo nas na... Da ne kažem. U timu. Mnogo nas u timu. I sad nas ima 7, to sam već rekao. I mnogo mi je pomogla, pazio, mnogo mi je pomogla, to možda zvuči smešno ili kao da izmišljam stvari, ali mnogo mi je pomogla knjiga Phila Knighta. Osnivača Nike. Zaboravim kako se zove knjiga. Svaki put zaboravim. Nešto uspeh. Da. Ali ima neko da nam kaže kako se zove knjiga? Kako? Bravo, umetnost pobjede. Ispaće da nisam čitao. Ispaće da sam stvarno izmislio ovo. Umetnost pobjede Phila Knighta. To mi je dao trener Dule. Pozdravljam Dule tom prilikom. Dule je trener u teretani u kojoj idem. Mi je dao knjigu i kaže: Đoro, pročitaj. Ova knjiga je za tebe. Jer je on od samog početka pratio negde moj rast, razvoj, razmišljenja i vidio da negde lutam u toj prošli godini, sam dosta lutao sa sat na ruci, nisam znao da li sat na ruci može da ostane internet platforma ili može da postane firma. I kažem on, pročitaj ovu knjigu. I dao mi je knjigu Phila Knighta. Ja sam je pročitao, verovali ne, za 2-3 dana. Seo sam, razmišljam malo knjizi, seo opet da je čitam detaljno. I u toj knjizi sam shvatio da su ključni koraci koje on uradio, prvo da je sam osmislio koncept onoga što želi da radi, pa je onda oformio tim ljudi i zajedno sa svim tim ljudima prolazio kroz sve probleme. Nikad nije išao sam kroz probleme. I ja sam onda negde shvatio kad sam čitao tu knjigu, ono što je meni sada potrebno je tim ljudi. Ja sam osmislio ideju, ja sam izgurao brend, ja sam mu dao ime i prezime, identitet, ali nemam tim ljudi. Nemam sad ljude sa kojima ću da radim, da izguram nešto i daj Bože da se borimo sa milion problema jer ćemo naći milion rješenja i napraviti milion uspeha. Onda je došao sajt i tada sam oformio tim ljudi koji je danas neverovatan. To su uglavnom ljudi koji su stari od mene. To mi je bio najvažniji filter kada sam otvarao firmu i birao ljude za firmu, jeste da oni svi budu stari od mene. Jer ja imam 27 godina i želeo sam da to budu ljudi koji su veći sveta biznisa, koji se bave nekim ozbiljnim poslom, da im ovo može da bude neki posao sa strane, nešto honorarno, a da vole satove. I uspio sam da pronađem 6 takvih ljudi i neverovatno sam srećen jer su svi ljudi sa ovog govornog područja. Imamo jednog momka iz Banja Luke, Ognjena, i ostali su ljudi iz Beograda. I od kada imam tim ljudi sve je lakše. Lakše se delegira posao, lakše pišemo na sajtu. Sad sam bio u Ženevi na sajmu satova. Mnogo sam lakše prošao na tom sajmu jer je njih dvoje sedelo u Beogradu i pisalo tekstove dok sam ja tamo šetao i kreirao sadržaj. Tako da kada sam oformio tim ljudi, sve je krenulo na bolje. Zahvaljujući tim ljudima imamo priliku da napredujemo. Da li je u slovu pored toga da čovjek koji će sarađivati sa tobom bude dobar u svom poslu, da li je obavezan uslovi da bude ljubitelj satova? Za sada, po svaku cenu je to uslov.
mora. Da. Znaš, pa pazi, ne mora ti dam da pišeš tekst o satu ima ako ne znaš ništa. A da nosiš šadmani sata. Da, to je nedopustno. Tu temu smo zatvorili. Tu temu smo zatvorili. Jednostavno mora da bude poznavatelj i ljubitelj satova. I sad u okviru tog našeg tima smo svi različiti. Znači ja volim jednu vrstu satova, Željko voli drugu, Aleksandar treću, Marija, imamo devojku, Marija inače časovničarka, što je neverovatno, sad smo radili intervju Marija u njenoj kolekciji, neverovatno je prvo da nađeš damu u ovom poslu, drugo da nađeš damu koja se bavi popravkom satova, je neverovatno redko. Mi imamo tu sreću, smo pronašli devojku koja je mlada, koja obožava satove i bavi se satovima, živi od popravke satova i... Kad sam uformio takav tim ljudi sa njom, potrebna ti je žena u timu. Danas moraš da imaš damu u timu, jer verujte mi da je ona glas razuma, jer nas je koliko šest muškaraca i jedna dama. Tako da smo svi različiti. Sad kada bi napravio anketu u grupi šta svi misle o ovom satu, verujem mi da bi dobio pola njih, bi kaže katastrofa sat, ja bih rekao eto najbolji sat na svetu, oni bi rekli tu i tamo. Tako da je dobro imati mnogo različitih mišljenja, ali moraju da budu ljubitelji satova. Da, tu se, ali tako, kad se ta mišljenja, kad se ne podudaraju, kad su različite, dođe se do nekog najboljeg rešenja. Da, dođe se do najboljeg rešenja. Optimalno. Ne, kažem, morate se skupiti oko jedne stvari koje vam je zajednička, onako, zajedno, da kažem, i ideja ili nešto što vas drži sve, a posle, okej, svako svi smo različiti, svako će imati neke svoje mišljenja, ali ta suština mora da bude zajednička svima. Mora. Mislim, za sada smo otvarali takve pozicije u sat na ruci firmi da je bio potreban čovjek koji se razume u satova. Ne znam, sutra kada budem otvorio, ne znam, knjigovođa mi bude trebao, ne mora zna ništa satovima. On treba da zna koja transakcija kome ide i to je to. Ali za sada pozicije koje ja otvaramo, to su uglavnom autori, konsultanti, ljudi iz biznisa, moraju da imaju malo šlifo satovima. Na primjer, mi sad idemo sutra na sastanak sa jednim ozbiljnim nemačkim brendom da pregovaramo sa njima. Znaš, on ne zna da im pristupi ako krenu oni da pričaju, pa dobro, koji naš model je vama interesantan? Ja ću to kažem i da odgovorim na to pitanje, šta će on da odgovori? Razumeš? Da. Iako ću ja vam kažem, pripremi se unapred, drugačije, to će videti ljudi sa kojima se sastavimo da je to naučeno na pamet unapred. Ovako kada im ti pričaš lepo o njihovom brendu i razumeš, a već si negde ranije početio ili želiš da znaš više o satovima, lakše ti da pričaš o tom brendu, oni kažu, aha, ovo su ljudi s kojima bi trebalo da sarađujemo. Da. Kao neko ko je stvarno uspio u tome da radi ono što voli, tako smo ti najavili u emisiji, da li je tačno ono što kažu kad radiš ono što voliš, zapravo ne radiš nijedan dan u životu? Nije tačno. Zato što radim 24/7, 365 dana. To je plus, a to je i minus onoga kada radiš sam za sebe, radiš ono što voliš, ne pada ti ništa teško, znači ja ustanem, rutine tako da ustanem ujutru, odradim trening i već od nekih, hajde, 10 sati ujutru ja osmišljam sadržaj. I to traje čitav dan, čitave nedelje, dok ne snimim klip. Kad snimim klip, onda smišljam unapred. I ne prestajem da radim, znači... Više sam, verujem, i odmora imao kad sam radio u korporaciji, kakva je Triglav, i kad sam imao radno vreme 8 sati na jednom mestu, tada sam imao više vremena od odmora nego sada. Sada ga uopšte nemam, ali sve mi pada veoma lako kada moram da radim ono što mi interesuje. Da. I tada sam shvatio da taj Triglav mi je dosta pomogao, pominjem ga bukvalno u svakom intervju, jer mi je pomogao da shvatim čime ne želim da se bavim uopšte. A to je, ne želim da budem u korporativnom sistemu na dnu lestvice. Nikako. To me je ubijalo. Ne zato što imam kompleks neki, nego jednostavno ne mogu da slušam neka naređenja koja nemaju veze sa mozgom, koja moram da obavljam samo zato što je neko ustao na levu ili onu drugu nogu tog jutra. Ne mogu da sedim 8 sati na jednom mestu, ne mogu da ne budem ja taj koji je kreativac, nego drugi da mi osmišlja šta ću da radim. Znaš, u ovom poslu koji ja sada radim, ja sam taj koji će da osmisli sledeći klip, ja sam taj koji će da ispriča taj klip, ja sam taj koji će da snosi odgovornost oko svih grešaka i ja sam taj koji na kraju krajeva snosi sve uspehe. Tamo da sam radio u toj korporaciji, tako, to nije tako. Retke su korporacije koje ti daju svu slobodu, to je danas možda neki IT ili neki umetnik, dizajner, ali ja sam nesposoban za te stvari u potpunosti. I onda je za mene bilo, ja ovo ne želim da radim, ja sam posle samo godinu dana dao otkaz u firmi. Ja sam tehnički nezaposlen, ti kad odeš, bojaš moju radnu knjižicu, ja sam se školovao ceo život. Imam godinu dana zaposlenosti i posle toga izašao iz celog tog sveta, ali sam zahvalan pre svega ljudima koji su tamo radili, ljudima koji su mi pružili priliku, Srđanu koju sam spomenuo na početku, jer me je uveo u priču sa ozbiljnim satom i ozbiljnim ljudima i na kraju sam zahvalan i sebi jer sam slušao srce i imao, se kaže, onu stvar da
prekinem sa ozbiljnim stvarima, jer sam ja dao otkaz i spisao se sa mastera sa fakulteta. To je bio debakl kući kao. Znaš, tada moguće školovo si se 17 godina, treba završiš master, da postaneš master inženjer logistike i ti sad nećeš. Ne. Znaš, treba objasniti ljudima, tim to ne želiš da se baviš. Nisam deo da gledam taj saobraćaj uopšte. Koliko god je to bilo interesantno, ali sad to je ono što mi ispunjava. To su velika odricanja i sad kad pogledaš put svoj od hobija do firme i do sajma tog, osim ljubavi prema satovima, jel bi izdvojio još nešto što te je vuklo, u čemu si trpeo pronalazio motivaciju? Festival, ne sajma. Izvinite. hvala. A šta ja znam, ono sat bez veze. Gde sam još trpeo inspiraciju? Da. Novac. Znaš, da se ne lažemo. Na kraju dana svi ovo radimo za novac. Mi svi od njega živimo. Znaš, ne mogu da živim ja od lepe reči, od toga što će ljudi, ne znam, u komentarima da napišu bravo, sat na ruci, svaka čast. Ja ću na kraju živeti od toga što je uspom da zaradim. I to je bio hobi prvi godinu dana. Onda sam krenuo da prodajem satove preko sata na ruci i shvatio, opa, ja mogu da imam dodatnu zaradu pored plate. Znaš, to dok sam radio Triglav nisam mogao. Imao sam platu koju su mi oni dali. Znači, neko mi je dao platu i rekao ti ćeš zarađuš ovoliko. Meni to isto bilo, znaš, nepojmljivo. Da mi neko određe koliko ću ja zarađen. Ja završio fakultet, obrazovanio svih tamo, a oni mi govore šta ću da radim i to je to. Nisam mogao da napredujem za veću platu. Ja sam rekao sebi, pa daj čoveče, nemoguće da moram da živim od jedne vrste prihoda. Kad sam vidio sat na ruci da prodajem sa satove, opa, znači zarađujem još na jedan način. Onda otvorena firma, pa smo krenuli pružamo ozbiljne usluge koje sam spomenuo malo ranije u priči. Ja sam video da novac je stvarno pokretač svega. To nije kompleksaška stvar, veruj mi, to treba da bude motiv svim ljudima koji danas kreću nečem da se bavi. Novac treba da ih pokreće, ali treba da rade ispravne stvari. I kada rade ispravne stvari i pritom rade stvari koji vole, novac će doći sam od sebe, sigurno će doći. Meni nije novac dolazio prvi godinu dana, to bilo baš smešno. Drugi godinu dana je to krenulo u nekom boljem smeru, ali dalje je bilo smešno. Znači ja sam se odselio od kuće, gde sam imao sve plaćeno, sve pokriveno, otišao sam da živim sam u gradu i da radim za platu koja je u tom trenutku pokrivala kiriju i hranu. Ništa drugo. Znači, ja nisam imao novac da putujem, da kupim automobil. Ja sam prvi automobil kupio pre godinu dana. Sa 26 godina sam kupio svoj prvi auto. U pitanju je Porsche, je li tako? Čisto da... Jeste Porsche, ali na stranu to, što je to Porsche i obožavam ga. Kabriolet, zato sam ga kupio. Ide ti usta? Da, idem uz Rolex. I Peža na kabriolet, znaš. Ima i Peža kabrioleta, znaš, kao veći efekt kad se pojem u Porsche-u. I to sam slušao dosta od ljudi koji se bave ovim poslom, kojim se ja bavim, kao važan ti auto kojim se pojaviš na sastanak. Znaš, mi to bilo, ma daj ljudi, nema me zavitlati, ako su osi ljudi pozvali da sa vama sastanče, nime nebitno čime se došlo. Ne, naprati, stvarno, kada sam kupio automobil, može je to sad već stvar podsvesti, možda ja to zamišljam da je tako, ali kada sam kupio automobil, ja sam dobio sva sponsorstva u životu, sam dobio nakon kupovine automobila. Pa u takvom svetu živimo, realno. Da se ne lažemo tako. Pa realno tako, da. Evo, moj najbolji drugar mi je pričao neki njihov poznanik, porodični, nebitno. Išao je na neki sastanak za posao, da li su bili Arapski Emirati, tako, ne znam, ili Dubaj, nebitno. Uglavnom išao je tamo i moj kaže, kajš neki, skup kajš, tipa 500 evra je košta. No, na primjer, što je kao za kajš, okej, cena. Mislim, ono, jaka cena. I posle sastanka mu je došao jedan od kao njegovih kolega tamo i rekao mu kao, daj ko što si to kao stavio, ko šta ti je bio ko što, kao, daj nemoj kao vređaš ih s tim kajšem, razumeš, kao, idi ono, veruj mi, uloži pare, kupi kajš, ono, ne znam koliko je lup, sad ću lupim, 10.000 evra kupio kajš, da bi ga oni drugačije gledali tamo. Jer kaže, prvo što vide na tebi, to su, eto, sat, kajš, ono, i tvoji... U takvom društvu živimo. Ja znam dosta primjera, najčešće mi to pričaju advokati. Advokati kada se pojave na sastanku ili sa nekim ozbiljnim klijentom, jer sad sutra on treba da zastupa, ne znam, firmu koja ima milionske obrte na mesečnom nivou, oni ako ne nose dobar sat na tom prvom sastanku ili ne dođu dobrim automobilom, u 90% slučajeva ih klijenti odbijaju za saradnju. Kogod on bio dobar advokat, ako nema tu pojavu, i to sam najčešće čuo od advokata, kad ih pitam zašto nosite Rolex. Uglavnom svi advokati nose Rolex Submariner, neverovatno, svi nose njega. I meni to negde bilo interesantno, i pitao sam poslednjeg advokata na kojem sam naišao i koji nosi Rolex, rekao, zašto nosiš Rolex? Kaže, moram da ga nosim. Kad se pojavim na sastanak sa klijentom,
on mi daje posao sigurno kad vidi sat. Jer imamo još jednu zajedničku temu, ja taj klijent koji je veoma bogat čovjek, vjerovatno voli satove, i kad vidi ja nosim dobar sat, znaš, povežemo se i postanemo možda neki prijatelji, imamo neku temu koja je iznad one zbog koje smo se prvobitno sastali. Tako i sa automobilima, generalno ja inače sam odrastao u porodici da je važno voziti automobil, otac vozio trke ceo život, stric je u svetu automobila, deda je bio strašan automehaničar, moj brat mlađi vozio je trke, vozit će ih i dalje, i odrastao sam u kolima. Znači, ja sam prvo seo u trkački auto, pa sam seo u običan automobil, znaš. I kod mene je bilo normalno da se kupi automobil. Samo što sam ja razmišljao malo drugačije od cele familije, od prijatelja i porodice, nije mi bilo bitno da po svaku cenu kupim automobil. Ja sam hteo da skupim novac za ono što se meni dopada. Ja sam imao budžet od, ne znam, 3-4 hiljade, mogao sam da kupim neki, spomenuo si Peugeot, ne znam, 307cc, lupa. Ne, Golf mi ne spominji. ne podnosi mi, brate. Ne podnosi mi, vidi. I baš sam bio, moj brat od strica ima podcast u automobilima i voziš se u kolima i pričaš o kolima i on me naravno tu nasadio na tanak led i pitao me o golfu i ja sam naravno upalio vređalicu. Upalio vređalicu jer pazi, nemam ja ništa protiv ljudi koji voze golf, ali golf mi je estetski nikakav auto. Bila kao malo oblikovani kontejner, kockasti. Dobro, osmica, nova sedmica. Ma brate, da je, ne znam, da izbaci 20-icu golfa, to će dalje biti golf. Znaš, ako promene naziv, možda će biti interesantno, ali nikako. I mogu sam kažem ti da kupim neki automobil, ali mi uvijek bilo kao, ma čuvaj novac, imaš preča posla, ulaži u posao, i desilo se da je na oglasima istrčao auto koji se meni dopada, pre svega zato što je kabriolet i zato što unutra ima bež interijer. Ja volim taj vintage vibe, volim vintage satove, volim vintage stvari, volim belo i krem. To su dve najlepše boje. Razumeš? I to što auto mi je crn s polja, sad ću morati mu promenim boju. To mi malo smeta, promenit ćemo boju, ali kad sam video, rekao sam, ovo je automobil za mene, sa 26 godina, mogu da ga kupim, kupit ću njega. I onda je bilo odmah, ja ga vidi ga, seljak, prvi automobil, kupio Porsche, još snimio klip za YouTube. Mislim, taj klip za YouTube je došao zato što je ljudima bilo interesantno kao šta radim, jer ja često na YouTube kanal, pored sadržaja o satovima, izbacujem sadržaj o vlogovanju. Ako odam na neko putovanje, ja snimim to putovanje. Uglavnom ponesem neke satove, prilagodim putovanju. Uradio sam taj vlog isto u automobilu. Bilo je zapaženo, tako da važno je privlačiti komentare na društvenim mrežama. Ma ne, svakako, i to što smo rekli, da malo da se vratim i ja jednu konstataciju, a i da kažem ono što smo rekli da je važno stvarno za prezentaciju. Logički, ti kad gledaš, evo uzmemo neku veliku korporaciju i ja da dođem na sastanak s njima u, ajde, ne znam, Golfu, i da dođem na sastanak s njima u Porsche-u, ja ako dođem u Golf, oni će da misle da je meni manji iznos vjerovatno dovoljen. Točno. Za razliku kad dođem u Porsche-u, oni će biti vidi ga, on je, ovo je zaradio od drugih sponzorstava, znači treba da mu se odriješi kesa, što se kaže. Tačno, ima taj efekt kod sponzora, ja sam isto to osetio, kad dođem automobilom pa je parkira, mi smo pa oni sačekaju pa vide, pa kao super lepo auto, pa krene već, mi nismo ni sedeli da pričamo, već pričamo o automobilu 10-15-20 minuta, to se podine, pa kad si ga kupio, zašto si ga kupio. Ali da se razumemo, ja sam ga kupio jer obožavam kabriolete i kad dođe lepo vreme ne izlazim za automobila. Znači spustim krov, uglavnom se vozim noću. Najviše volim se vozim spustim krov noću i putujem često vikendom. Malo pričali smo pre nego smo seli u studio koliko je katastrofa voziti kroz Beograd automobil. Zato voliš noću da voziš. Zato volim noću, nema žive duše, lepo je vreme, a najčešće je van grada. Znači na Kosmi, to mi je neka destinacija, tamo sam već 20 i kusur godina i tamo idem vikendom i to je za mene ono, i to je jedino slobodno vreme i trenutno je kada odmorim od svega što radim. Da. A dešava li se recimo ovako kad šetaš, na primjer, kroz grad i to da ti prilaze nepoznati ljudi kao, ne znam, kakav mi je sad, reci mi nešto o tome? Dešava se. To je neverovatno. Ja sam mislio da to meni nikad neće desiti. Jer kao, zašto bi mene prepoznavali, prilaze da mi ljudi da pričaju o satovima. Međutim, desilo se kontra. Ja kad odem, a ne desim, znači, ne prođe dan da izađem na ulicu da mi neko ne priče. Ja sad nemam toliki utisak, sam ja toliko poznata ličnost. Ja za sebe nisam ni poznata ličnost, uopšte ne mogu da izgovorim tu rečenicu i da stavim Strahinja Đorić u isti kontekst. Ali mi prilaze ljudi, pre svega da pohvale rad, da kažu da im je mnogo pomoglo i to je i meni zbog toga puno srce. Kad mi neko priđe da mi se zahvali zbog onoga što ja radim jer volim, jer je on dosta naučio putem sat na ruci, meni je puno srce. I onda znam da sam uradio pravi posao. A onda krenu naravno teme, ima malo ti ljudi koji bi popričali malo više,
koji me obavezno zovu, ajmo na piće, kao da sam ja slobodan 24/7. Ili ako ne mogu na piće, oni izvode telefon i kao da te pitam. I onda krene. I, znaš, i to mi je sasvim cool ako imam vremena da, da posvetim nekom 50-15 minuta, ali često nemam vremena ili žurim, jurim negde, idem sa mesta na mesto i onda kad mi uhvati ljudi ne budem, kažem kao ajde brate sad s telefonom, molim te me ostavi na miru, kao da meni nije dovoljno sad to ceo dan, znaš. Ali opet ne možeš da kažeš tom čoveku ne jer on te je prišao, podržao tvoj rad, pohvalio te i na kraju mi je ok da i upoznajem ljude koji me prate, da im kako izgledaju ti ljudi. I uglavnom su to stari ljudi, ali od kada sam uradio, zašto i dalje volim da radim te klipove sa poznatima, šta nam se poznati, šta je nošeno u spotu, nije nošeno u spotu, meni mlađa publika nije prilazila generalno. I u poslednjih mesec dana, kad god odem da, da prošetam, pošto mi je blizu Beograd na vodi galerija od Slavije i tamo šetam uglavnom pa do Kalemegdana pravo, mlađi ljudi koji su osnovna škola, i to negde 4., 5., 6. razred mi prilaze konstantno. I prilaze mi kao ti si ona iz klipa Baka Praseta. Znaš, on je u nekom live-u je komentarisao taj moj spot, to su videli klinci i nenormalno mi prilazi. I to počeli su se slikaju sa mnom na dnevnom nivou. Da meni bilo, znaš, kogod nekom on bio crvena lampica, u svetu biznisa je i tekako prisutan i dosta, dosta dobre poteze vuče u svetu biznisa. To mora da mu se skine kapa. I imamo dobar odnos. Mislim, poznajemo se on i ja isto. On nosi isto neke dobre satove. Pričali smo o tome i kad sam radio taj klip, donao mi je mlađu publiku. A to je ono što je meni sad nužno potrebno. Po nekoj statistici mene prati preko 90% ljudi iznad 25 godina. Znaš, ja nemam čak publiku koja je od 18 do 25, jer imaš tako je podelio, YouTube je podelio tu kategorizaciju po godinama, ja nemam ni tu publiku čak. I takvi ljudi, interakcija s takvim ljudima, dobar sam, na primjer, sa Muđom koji snima dosta za mlađu publiku sadržaja o igricama, sad treba da snimamo i njegovu kolekciju satova i sigurno da će mi on doneti mlađu publiku. I to je ono što je neki, možda eto da se nadovežem na next step za sat na ruci, da se okrene mlađoj populaciji više na neki normalan način, ne na TikTok način, jer je to za mene to ne prihvatljivo se tako ponašam, a da se bavim ovom tematikom, da je obrađen na taj način. I next step je da se okrenemo smart satovima. Znaš, boli me, opasno me boli. Zato što ja sam neko ko ne voli smart satove, jel te, ja sam pobornik onih starih, old school, mehaničkih satova koje pokreću mehanizmi, čak ne ni baterije. Da, ali hteo ili ne, to je budućnost. To je ozbiljna sadašnjost, jer dosta ljudi, dosta mojih prijatelji koji su završili sa mnom fakultet, svi nose smart satove. Svaki dan ili svake nedelje mi stine bar 5 do 10 poruka kao, brate, šta misliš o ovom satu? I on je to video kod kolege, neki Garmin koji je dobar sat, pritom da taj Garmin košta oko par hiljada evra. Znači, to je sat od 1000 do 1200 evra, radi se o smart satu. I mu kažem, brate, stani, imaš 1200 evra, daj da ti nabavim dva vrhunska sata, jedan Tissot, jedan Seiko, koji će nosiš ceo život. Ne kao ovaj mi meri, ovaj mi meri, on, ovaj ima moj kolega, ovaj ima moj direktor. I onda sam video da ne treba ja da idem u kontrasmeru, jer ja sam sat na ruci. Ja moram da im pružim moram da im pružim znanje, to jest mogućnost da se edukuju o smart satovima, tako da je to isto sljedeći korak da nađemo editora za, za smart satove, tako da ako neko gleda ovo, a poznaje smart satove, nek se javi. Da li misliš da možeš da niđeš na hejt od ljudi koji te trenutno prate zbog okretanja sadržaja ka modernim satovima, odnosno smart watchevima i možda ka tom sadržaju za neku mlađu populaciju? Da li misliš da možeš da niđeš na hejt od recimo čovjeka od 50 godina koji te prati zbog starih satova, ovih trenutnih po mehanizmima? Neći ću sigurno, jer mi smo takvo društvo da moraš da hejtuš nešto. Dobro, rekao se ti je publika osjetljiva. Preosjetljiva, znači preosjetljiva. Šta više, nisu mi jasni ljudi koji me prate, a na svaki klip koji objavim imaju negativan komentar. A to ti su ono standardno najeti. Ali oni su non stop tu. I nužno ću imati negodovanje, neka otpraćivanja ako se okrenem tome, ali ja sada se trudim da na Instagram profilu, na YouTube-u komuniciram s ljudima da je sat na ruci platforma koju čini 7 ljudi. U budućnosti će biti 10, Bože zdravlja, 20, 50, 100, ne znam. Ali to su sada ljudi različitih interesovanja za, i svako njih je zadužen za nešto drugo. Aleksandar Šaćirović je zadužen za satove od nekih 500 do 1500 evra, uglavnom za švajcarske modele.
ozbiljno ih poznaje. Ognjen je taj koji donosi nešto novo o Seiko modovima, o svoč grupaciji nekog drugog ugla. Marija je ta koja priča iz ženskog ugla o ženskim satovima, iz ženskog ugla o muškim satovima i o vintage satovima. Znaš ti, kada dobiješ jednu lepu damu koja zna da priča o tematici satova i priča o vintage satovima, to je ludilo. Znaš, ljudi to obožavaju. I sada moramo da ubacimo još jednog autora koji će biti okrenut smart satovima. I ljudima nema šta da smeta. Ako ti ja kažem, danas je Aleksa zadužen za smart satove na sajtu Sat na ruci i kada objavimo tekst, izvolite čoveka koji je zadužen za smart satove. Nemojte šaljete meni u DM Strahinji ili Sat na ruci, kao što ste objavili. Hejtujte njega. Hejtujte. On je zaposlen i zato, znaš. Ali hoću da im kažem, znači da će svaka osoba imati svoje zaduženje i ti ne možeš da čitaš njegove tekstove nužno ako te ne interesuju. Ti preskočiš njegov tekst taj dan. Da, sutra će, kao Aleks, ali sutra će izaći moj tekst koji ćeš sigurno da čitaš jer ću napišen sigurno nešto dobro. Da, znači neće patiti taj sad trenutni sadržaj zbog toga šta slijedi u budućnosti. Neće, jer imamo generalno na raspolaganju, ja ustanem, ne znam, u 8, legnem u 12, imam na raspolaganju, koliko je to? Koliko je to? 16 sati. Bravo. Znaš, kao provjerovam. Znaš, imaš na raspolaganju 16 sati da izbaciš 2-3 posta na Instagram, 2-3 reelsa, da izbaciš 1-2 teksta, jedan klip na YouTube-u. Znači, to je beskonačno mnogo sadržaja. Znači, imamo prostor da plasiramo danas jedan tekst o smart satovima ujutru, a uveče ti dam nešto o, ne znam, Seiku. No. I ti nećeš ujutru, ćeš prelistati to, uveče će da sedneš da počitaš o Seiku. Tako da, verujem da će im se svidjeti to što će sadržaj biti obogaćen, a ne da će i u kontrasmeru da će otpraćivati sadržaj jer imaju nešto što im se ne sviđa. Jasno, jasno. Ste planirali možda da izađete iz tog kao digitalnog formata, da krenete možda ne znam, u neki časopis na Sat na ruci? Jasno. Meni je uvek bila ideja da napišem knjigu. Pošto si sad kad si rekao da više njih piše različite tekstove, da se to objedini kao u časopis koji će izgledati, ne znam, jednomesečno, no, ja tebi se dajem ideju. Ne, znaš, hvala ti. Kao da nismo o tome razmišljali. Ne, hteo sam da ti kažem da smo razmišljali o tome. Nerealno je sada praviti časopis koji će izlaziti na mesečnom nivou. Neverovatna su ulaganja. To je, ne znam da li ljudi znaju koja su ulaganja u pitanju da bi ti izbacivo časopis koji izlazi jednom mesečno. To je lakše, veruj mi, sazidati zgradu u Beogradu nego imati časopis koji izlazi redovno. I onda smo negde odlučili da možemo da napravimo neki, da kažemo to, godišnji format gde ćemo objavljivati možda sve neke tekstove koji su interesantni. Ja sam startovao na moj rođendan ove godine, 22. januara, ozbiljan format koji se zove Od luga do luga, gde pišem detaljne recenzije i istorijat o vintage satovima. I to je nešto, na primjer, napisao sam u januaru, ali od koliko nemam vremena nisam stigao da uradim drugi deo. To je nešto bih volao da na kraju godine, kada napravim 10 tekstova, objedinim u neku knjigu sa vrhunskim fotografijama i to onda da mogu ljudi da uzmu da čitaju. A ne da bude nužno knjiga ili časopis koji će se prelista i posle prvog čitanja se baci u kantu ili koristi kao potpala, nego da jednostavno ljudi kad to pročitaju mogu da stave na policu, kao što su ove police za nas, i da se dičiš sutra kad ti neko dođe ugostati, to stoji na stolu i na stolici. I zato ne želimo da radimo taj brzi časopis, nego želimo da napravimo neku knjigu i zbog toga što sadržaj, odnosno literatura na srpskom jeziku je katastrofalna. Nema nijedna knjiga, kao što sam ti rekao, ne izlazi apsolutno ništa. Tako da sigurno da imamo potrebu za tim kao društvo, i pogotovo kao ljubitelji satova, jer kad pogledam brojke koje rastu bukvalno iz dana u dan, generalno moram da pronađem ljude koji vole da čitaju. Jer ja sam jedan od njih koji vole da čita, jer kad ti daju knjigu o satovima na tvom jeziku, to je za tebe ostvarenje sna. Da li misliš da postoji šansa kroz 10, 15, 20 godina da napraviš svoj sat? To mi mnogo ljudi pitalo. Vidi, ne bih se time bavio, ali nikad ne reci nikad. Ne idem u tom smeru da bih se bavio proizvodnjom, to sam ti rekao još na početku. Meni je pružanje usluge fascinantna stvar, jer tu mogu mnogo toga da pokažem shodno svom karakteru i svojim ambicijama. Sada proizvodnju ne znam dovoljno stvari, moram da uključim stotine ljudi i da uložim ozbiljne pare da bih napravio neki sat. To prepuštam Švajcarcima, oni su majstori, za to imaju ozbiljne majstore, mi čak nemamo ni dovoljno stručne časovničare, znači pričamo o ljudima koji mogu da ti dizajniraju sat, koji mogu da ti dizajniraju mehanizam. Ja mogu da se pozabavim dizajnom kućišta,
da ti nacrtam kućište koje ja želim, ali bih onda morao da kupim kineski mehanizam. Znaš, i ako hoću ostanem imenom i prezimenom iz nečega, što je moj proizvod, sutra će se zvati, nekako će se zvati, ne znam, Strahinja ili nemam pojma, mora da bude kvalitetno. A da bi bilo kvalitetno, volio bih da to bude in-house. Da bi bilo in-house, tebi za sad to treba mnogo vremena, mnogo novca. Yes. Tako da ne vidim sebe u procesu proizvodnje, ali kažem ti, nikad ne reci, nikad možda se desi nešto, pa sutra kažem nešto drugo. Hoćemo da ako imaš da daš neki savjet za ovaj ljude koji planiraju da naprave nešto, neki posao od onog što vole. Najvažnije je da provuče dosta o tom poslu, znači da uče dosta o tom poslu. Ja sam startovao, mogu da kažem, prerano, nisam znao mnogo, nisam znao ništa sa tim kad sam počeo sat na ruci. Znači ja da sam znao da razlikujem automatske i kvarcne mehanizme i to je to, ali to je bilo pre 4 godine. I onda sam shvatio da bih ja izgurao ovu priču, moram da znam mnogo o ovoj temi. E, tad je krenulo ono što si me ti pitao, brojke, cifre, reference, brendovi, jednostavno sedneš i upijaš i učiš, čitaš, slušaš druge ljude, gledaš kako to ide. I da bi neko pokrenuo neku svoju priču, mora prvo dati celog sebe i da bude spreman da će dugo, baš dugo, raditi za krompir, za nula bodova. Znači, ni za što, nećeš zarađivati od toga. To mora budeš svestan. Ali, ako radiš ispravno, a pritom posjeduješ znanje, i moram da kažem da imaš neku harizmu. Znaš, moraš da se pojaviš pred kamerom i moraš da imaš neku dikciju, moraš da budeš pojava, moraš da vodiš računa u izgledu pred kamerom. Ne možeš tek tako da ono ustaneš, ne znam, krmeljiv i pogubljen ujutru i kao sad ću ja snimim klip, znaš, kao i sedneš i ne znaš šta pričaš. To će ljudi prepoznati, možda će te pratiti dvoje, troje ljudi ako lupaš gluposti i to je to, ali da bi bio ozbiljno u tom poslu, moraš prvo kod sebe da, ako nemaš to nešto kod sebe, moraš to da izgradiš vremenom, da se vežba. Ima dosta ljudi, ja sam isto vežbao pred ogledalom ponašanje pred kamerom. Imao sam dikciju, imam dobru dikciju i dan danas, ali ponašanje mi je bilo čudno. Sve vreme sam gledao u kameru i gubio sam se u toj kameri. Znaš, pa sam onda gledao kako to rade ljudi, da izgledam da malo bacim pogled pored kamere, da pogledam dole, da malo radim rukama pred kamerom. I to mi je sve ostalo i dan danas. Tako da moraju mnogo da rade na sebi da bi sutra svoj brend izgurali i da bi oni mogli da ga iznesu u javnosti i da na kraju sutra zarađuju od toga. Da. Knjiga koju bi preporučio, rekli smo knjiga osnivača Nike ili možda ima još neka koja se tu... Knjiga osnivača Nike i obavezno da pročitaju sve lektire koje im profesori kažu u srednjoj školi. Znači, verujte mi. Očinski sad. Znaš, sad zvučim kao nečiji deda, ali da. Knjige koje... Moje najomiljenije knjige, na primjer Čiča gore od Honore de Balzaka, lektira koja se čita inače u srednjoj školi, da je druga ili treća godina. To je knjiga koju sam, treća knjiga koju sam pročitao 5 puta u toj godini. Znači, ja sam pročitao kao osnovu lektiru, otišao, dobio 5 na pismenom i posle toga pročitao još 10 puta te godine. Isto knjiga koja, ja volim da čitam istorijske knjige, znači nisam onaj koji čitaju romane i one bestsellere, one knjige koje ćete pronađete od life coacha na internetu su knjige koje ja ne preporučujem, znači ja ih ne čitam i to kao budin u 5, ja kad ustanem brate u 5. Ja u 9 sati ujutru već ne znam gde sam. Znači mi se već spavao u 9 ujutru. Znači ja nisam za takve motivacione knjige, ja sam već za neke knjige koje se tiču istorije, obožavam antičku istoriju, to izučavam. Phil Knight mi je mnogo pomogao i to svakome, ali apsolutno svakome ko želi da se bavi nekim biznisom mora da pročita tu knjigu. Ta knjiga je jednostavna za čitanje, baš je lako napisana, može da je pročita čovjek koji je završio, ne znam, osnovnu školu, koji samo poznaje slova, a naučit će mnogo toga. Znači, ja sam u tom trenutku, kažem ti, pročitao knjigu, zatvorio je, razmišljao par dana jer ima dosta ozbiljnih sekvenci i slika koje ti ostaju urezane u sećanju nekom prvog čitanja, sam rekao, daj da se vratim novu knjigu i da podvlačim važne delove. Ne. Podvlačio sam važne delove u knjizi, vraćao se posle, kad sam je drugi put pročitao i rekao, ovaj čovjek je genije. Znaš, ipak ne bi napravio Nike da nije genije, ali koraci koji on preduzima od početka pa do nekog, hajde da kažem, ne kraja, čovjek i dalje živi i kompanija dalje postoji, ali dok nije napravio worldwide kompaniju, su neverovatni, postupak po postupak. Tako da je to knjiga koju predlažem da ljudi pročitaju i da čitaju obavezno literature i Vreme smrti Dobrice Ćosića, sve 4 knjige, 3600 strana, nemojte da vas mrzi. Strahinja, hvala ti na gostovanju. Mislim da zaista ljudi imaju šta da poslušaju i da nauče iz ovog gostovanja. Hvala vama momci na pozivu. Bilo mi je interesantno da pričam o sat na ruci nekog drugog ugla. Do sad sam gostovao i pričao o tome samo
kako je došlo sad na ruci, da sam imao priliku da pričam malo i o biznisu i da savjetujem ljude, tako da nadam se da će ljudi pronaći nešto interesantno u tome što sam danas rekao. Kad smo kod savjetovanja ljudi, jedno kratko pitanje. Ajde. Na kojoj ruci se nosi sad? Sad se nosi na desnoj ruci. Stvarno? Da, ja sam ljevak. Čekaj, zašto važi da se nosi, da svi misle na levoj ruci? Stani sa odjavljivanjem. Znači, ne, čekaj. Jer, imamo još 10 minuta. Čak sam pomislio da ti ga namjerno stavio na desnu ruku da bi te kao pitali. Ne, nisam stavio, nije, što više sam htio da ga stavim na levu jer je kamera s leve strane pa da kamera snimi koji sat. Ako ljudi nisu, gde se vidi? Vidi se, to je to. Rolex. Slušaj, satovi... neću ti odam tajnu, jer video o tome na kojoj ruci se nosi sat treba da izađe za... 10 dana na YouTube kanal Sat na ruci. To sam imao na prethodnom kanalu i tada sam pokupio brda loših komentara. I isto interesantan detalj. Kada sam započeo sat na ruci, sprovao sam istraživanje bukvalno posle 6 meseci i pitao ljude na kojoj ruci oni nose sat. Odnos je bio 90-10. Znači 10% ljudi koji je u tom trenutku pratilo sat na ruci nosilo sat na desnoj ruci. Danas je odnos snaga 40-60. 40% ljudi nosi na desnoj, ovaj druga nosi na levoj ruci. Nije pravilno, to jest ne postoji pravilo na kojoj ruci se nosi sat. Bio ti levak ili dešnjak. Sad, sve se svodi na to kakve su ti aktivnosti u toku dana. Znaš, ako si ti osoba kao što sam ja, sediš za kompjuterom i ne znam, gledaš u kompjuter, pišeš nešto rukom, ne bi to na kojoj ruci ti stoji sat. Bar i meni. Ne bavim se fizičkim aktivnostima koje bi oštetile taj sat. Sad, one priče da gejevi i harmonikaši nosa na desnoj ruci, vidi, to je razmišljanje za srednji vek, naš, kameno doba i dalje. Ali sat se nosi, ako mene pitaš, na desnoj ruci. I kad to nekom kažem, odmah kreće svađa, ali eto ti nosiš na levi, ima neko nosi na desnoj ruci. Oni ne nose sat. A pamet uplaši, svi kad si došao, jedino se ja smijem da stavim. Trebali ste i obojice skinuti, ne budem jedini sa sat. Tako da, znaš, sve stvari izbora na kraju kraja. Da li staviš na desnu, na levu, ja sam nosio na levoj. Da se razumijem, ja sam nosio na levoj kad sam bio klinac, ali sam onda nosio veće satove kao ti. I šta se desi? Ono što se tebi desilo, urezala ti se krunica sada u ruku, ja ti vidiš fleku tu. Da. Znaš, i meni se to isto dešavalo, rekao, brate, evo, da ja stavim sat na desno, stavio sat na desno, među vremenom sam naučio malo satom i počeo nosim manje satove i ostalo je na desnoj. I kad me pitaš, nosi se na desnoj. Meni je nekako sad to već stvar navike. Ja sada stavim sat na desno, ja bih pogledao na lijevu ruku koliko je sat. To ti kažem, znači tebi je sad navika, ja nosim već 20 godina nosim na desnoj ruci, tako da sam navikao. Nemam problem da nosim na levoj. Posao mi je takav da često slikam satove, desi mi se da odem u grad na ručak, da prošetam gradom i da imam sat i na levoj i na desnoj. Da ljudi misle tek da nisam normalan. Ali meni se slučajno desi, ja sam taj dan nosio moj sat, a drugi sam fotkao i ne skinem ga s ruke, mi je bio cool. Odem u grad i nosim ga na levo. I onda kao, kako možda nosiš dva sata? Šta više, vidi, meni... kao dva Rolexa, nisam taj. Ali gledaj, isto imam detalj da mi je levi zglob mnogo jači i veći od desnog zgloba. Iako mi je ovo dominantna ruka. I na primjer, ovde me narukvica sad steže i ja sam prilagodio sve satove desnoj ruci. Razumeš? Viš, ovde će sad malo i da se... Da, se pomere. Tako da, ne znam, nosite na desnoj ruci... da nas bude više. sad je vrijeme za odjavu. Zahvalimo. Tako je. Nemaj pitaš ništa više. današnji gost bio je Strahinja, poznati kao Sat na ruci. Ja bih ga ukarakterisao i kao velikog navijača Milana, pošto zajedno dijelimo tu strast. Ej, bravo. Čestitam ti na polufinalu. Nadam se i finalu. Takođe. Pa zajedno gledamo finale. Protiv koga? Protiv City, ajde šta. Protiv City. A brate, ja mislim iskreno da Italijani lakše igra protiv Englesa. A to Istanbul, rekao si ono, to plije, ono više. Ajde, da nam se ponovi. Ali pozitivno, ne kako ono, ko 2005. Tako je. Možda odlože zbog magle, pa onda drugi sledeći poziv. To bi bilo to. Hvala veliko na gledanju ove epizode. Lajkujte video, šerujte, subscribeujte se i to bi bilo to.